Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. To svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, dici, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogazit ću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14 časova uz moju tonsku snimateljku Ninu La Despot. Čime počnem? U 12 sati će doći Teša Tešanović, današnji gost, momak koji vodi produkciju Balkan Info, pa ću malo pričati o ovom zanatu novinarskom i tim stvarima, vrlo je simpatičan momak i siguran se će biti dobar razgovor. Što se drugih stvari tiče, listao sam i štampu i sve to, ali ajde neke stvari. Otvorila se polemika između Radio Televizije Vojvodine i SNS-a. E sad, SNS optužuje otprilike Radio Televiziju Vojvodine da je tendenciozno zamislila predizborno predstavljanje stranaka, odnosno da Srpska napredna stranka nema dominantnu poziciju, jeli? RTS Vojvodine odgovara da ih ne interesuju stranačke razmirice i tako dalje. Međutim, šta je sad interesantno? Za SNS je neprihvatljivo, definitivno neprihvatljivo. Ne kažem da Radio Televizija Vojvodine nije tendenciozna u smislu da verovatno više pomaže Pajtiću, nego je nešto drugo u pitanju. SNS ne može da živi sa tim da dobija neko vreme koje je uobičajeno u izbornim kampanjama. Oni su naučili da budu dominantni na medijima i sad ako nemaju 90% vremena na medijima, oni računaju da je to nefer utakmica i odmah dižu galan. U stvari, opet pominjem to, opozicija je trebalo, to sam, ako se sećate kad mi je gost bila Sanda Rašković Ivić, pa jednom kad je bio Boško Obradović, pričali smo o tome da su izborni uslovi broj 1 stavka svakog izbornog procesa. Dakle, izboriti se za medije, izboriti se za pravo da se govori, pa tek onda ići u izborni proces, inače šta, kakav je smisao izlaska na izbore. Dakle, radi se o tome što su naše televizije, isto tako RTS, kojim je inače SNS zadovoljan, jer dominira na SNS-u, pretpostavljam da je Pinkom još mnogo zadovoljniji, tamo gotovo da niko drugog i nema, i u celoj toj priči ne postoje minimalni uslovi. Ja ne znam kako može da se pojavi neko i da kaže ok, su izborni uslovi, bilo je sve u okviru procedure. Sve je bilo kako treba, to čak kaže i Vučić, izbori u Srbiji će biti u evropskom duhu. Pa da li je evropski duh da jedna partija okupira 90% televizija i da se ljuti kad na nekoj televiziji ima recimo svega polovina? Mislim, prosto ne razumem kako, ja razumem šta oni hoće, razumem da se bore za medije, da je to ultimativno, da ko nije stalno na medijima, nema šta traži u politici, ja sve to razumem. Ne razumem one druge koji pristaju na nefer uslove. Šta im je računica? To je glavno pitanje. Naravno, ovi će se i dalje do krvi boriti da dobiju 90% svog mogućeg
prostora na TV-u, u zemlju, na kosmosu, u kosmosu, bilo gde, dobiju samo 90% svega što može se dobiti. I ako može 100% para. I to je dakle cela priča, ovde se sve oko toga vrti. No, noća su predate još tri liste tokom noći. Ja ne znam kako je to ludilo uvatilo ljude. Svi nešto predaju liste noću. To je neka moda počela, vrlo čudna da se dešava, svi predaju nešto iza ponoći. Predali su Republikanska stranka, Rusko-Srpski pokret i Ruska stranka. Sećate se da sam rekao danas je peti, do osmog se predaju liste. Juče sam rekao da će biti još tri, četiri, možda i više lista do osmog. Neke partije prosto predaju liste dan, dva pre isteka. E sad, misterija ostaje sa Sašom Radulovićem. To ne može prikupi potpise, a ima dosta dobar rejting. To je neobično. Stvarno, onda se pitate kako drugi koji imaju isti ili gori rejting prikupe potpise za dva dana. To je vrlo neobično. Dakle, neko je ludilo uvatilo ljude, pa sad počinju da potpise predaju noću. Zašto je to tako? Nemam pojma. Šta je bilo kritično da predaju ujutru? Evo danas da su predali, ništa se tu veliko ne bi dogodilo. Ne znam šta može loše da se desi u toj stvari. Predaš po danu. Zašto noću, nije mi jasno. To nikad neću razumeti. Tako da, eto to tako prosto odomaćilo se, što kaže. Iz nekog razloga se odomaćilo to predavanje lista po pomrčini. Šta im to znači, ne znam. Jedna afera je počela potresa, vidim u našim medijima našla dosta prostora. Panamski kanal svetske korupcije, ko je sve od svetskih lidera sklanjao pare preko offshore kompanija i tako dalje, ne samo lidera, sportista, javnih ličnosti. Pominju se tu i neki Srbi, poput Darka Kovačevića, fudbalera. Otkriveno da je oko 140 političara iz više od 50 zemalja povezano direktno ili indirektno sa fiktivnim firmama u 21. poreskom utočištu. Pa između ostalog tu su Messi i tako dalje. I naravno dva šejka, tri šejka vidim, Asada i ali visoko kotiran Putin. E sad, o čemu se tu radi? Ja ne mogu se otmem utisku, dakle, tokovi novca su takvi da se vide iz aviona ko hoće da ih gleda. Zašto se sad ova priča poteže? Nemoguće da su oni juče, prekjuče saznali za poreske rajeve. Poreski rajevi postoje 50 godina. I sigurno se dobro zna koliko je ko gde sklonio. Zašto kažem ovo? Imam utisak da je ovo lovna Putina. I da su svi ovi samo kolateralne žrtve, jer prilično sam siguran da ih nema 140 u svetu. Dakle, nemoguće da se 140 ljudi u svetu setilo offshore kompanija, poreskih rajeva i tih stvari, a niko drugi nije. To nije mnogo verovatno. Dakle, ne mogu da se otmem utisku da je ovo prevashodno lovna Putina, a da su svi ovi samo kolateralne žrtve. Da mora još neko ime se navede, jer bilo bi truba se kaže samo Putin je sklanio pare, a svi ostali na svetu su čisti i tako, nego će biti da je lista mnogo, mnogo veća. I da je u tu listu su uključeni mnogi čije imena ne sme niko da navede, ali ovo je hajka, po mom mišljenju, hajka na Putina. Dakle, definitivno, ne ulazeći u to da li neko sklanio pare, nije sklanio pare, šta ja znam. Možda i ovi nisu koji jesu, a neki drugi jesu koji nisu navedeni ovde, to niko ne zna. Ove vesti se plasiraju tendenciozno, znači ove vesti nemaju veze sa onim što se stvarno dešava, ili imaju veze sa onim što se stvarno dešava, ali su plasirane tendenciozno. Plasiraju se sa određenom namerom da se nešto pa vidim da Politika i Novosti isto tako obično, da kažem, umereni u nekim stvarima su na naslovne strane stavili, pa kaže 100 Srba u aferi koja trese svet, pa sad neki kažu ukupno 140 ljudi, pa sad 18 biznismena iz Srbije, pa 300 čuda sad tu. Druga vest koja je interesantna, pobuna protiv vladike Nikanora, patrijarhu Irineju pisala grupa od 14 sveštenika, žale se na Nikanora. Ja mislim da, juče smo pričali, Antonije, ja, sećate se, nije davno bilo, juče smo razgovarali o tome, da je sledeći vladika Nikanor, ne znajući za pobunu 14 sveštenika i tako dalje, ja mislim su sveštenici dobili nalog da se pobune, pa su se tek onda pobunili, jer se sprema smena vladike Nikanora, koji je inače lepi godina i nikakve potrebe nema ga smenjuju, međutim, njegovi istupi su izrazito bili u duhu starog pravoslavlja, tradicionalnog pravoslavlja i u duhu srpstva. I mislim da je to ono zbog čega će sad da nastane problem, a ne zbog... Naći će mu se nešto. Pretpostavljam da će mu se nešto naći.
gotovo da ne sumnjam uopšte. Ne zato što je nešto napravio, nego kad doći nešto da ti rade, onda nađe se. I u celoj toj priči, dakle, vladika Nikanor je definitivno, možda i posljednji vladika u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji je ono što kaže tvrda struja nacionalna. Milanče kaže, Mićo, kad pričaš o tom, samo trenutak, Mićo, sukobu SNS-a i RT Vojvodine, mislim da je suština Vučića nemoć da uređuje uređivačku politiku javnog servisa Vojvodine, a znamo da je RTV leglo britanske obavještajne informativne sekcije, no ni RTS ne zaostaje za njima. Očigledno je da na radio televiziju Vojvodine veći uticaj ima Pajtić nego Vučić, jer mislim da su oni budžetom skopčani za pokrajinski budžet. Ne znam sad tačno, pretpostavljam da je tako. I čija zemlja onoga i dvori. Znači, onaj ko daje pare, taj i određuje uređivačku politiku i mislim da je to glavni problem. Tu što Vučić ne može da uređuje, izmiče mu radio televizija Vojvodine, ne može da uređuje. To je glavni problem. I sad, naučilo to da uređuje, pa sad kad ne može, to su muke tantalove. Navika jedna muka, odvika sto muka, što kaže. Treba sve zadržati pod čizmom. Dakle, da se vratim na vladiku Nikanora, mislim da će se time dovršiti jedan proces u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, gde će sve vladike, da kažem, ajde, neću reći starovremske vladike, ali vladike koje su držale jedan tradicionalni pristup i veri i narodu, polako biti počišćene iz Srpske pravoslavne crkve. Da će ostati samo homo novusi. Neki od ovih vladika koje će glasati za smenu Nikanora se nisu rodile u vreme kad je on bio episkop. To je ovako jedan paradoks u celoj toj stvari. Vozi Miško, kaže, Milane, ne znam što se čudi što se izborne liste predaju noću. Svejedno je da li se liste predaju danju ili noću kad je ovde stalno mrak. Dobro si rekao. Što kaže da su i po danu predali, opet pomačina. Nisi daleko od istine. Primetili ste, pre par dana je to počelo kad je Sulejman Ugljanin zvao plave šlemove da razdvoje valjda Srbe i muslimane u Sandžaku ili Raškoj oblasti, kako god hoćete. Ono što zaista preti kao opasnost, ko je slušao emisije zna. Davno sam pričao da je svaka internacionalizacija opasna. Pominjao sam primjer Slobodana Miloševića koji je iz nekog razloga, da li namerno, da li ne znajući, bio prvi koji je zvao posmatrače Ujedinjenih nacija. Da li on zaista verovao su oni pristrasni, da oni dolaze bez tendencije, da oni dolaze čista srca ovde? I tad sam prvi put video kako u stvari sam sebi kopaš grob kad internacionalizuješ neki sukob. Najpametnije je ne internacionalizovati. Ovo što priča Ugljanin, to nije iz njegove pameti. Neko hoće da internacionalizuje situaciju u Raškoj oblasti, situaciju koju još nema. Naravno, važno je pustiti priču. Onda mogu se napraviti 2-3 incidenta i mene nimalo ne bi iznenadilo da neko iz vlasti u Beogradu, koja god to vlast bude, pristane na neku vrstu posmatrača. Naravno, ti posmatrači će, kao i svi dosadašnji posmatrači u ovoj zemlji, biti pristrasni. A kad mislim, kažem pristrasni, mislim da to će biti protiv Srba. Tako nas uči čitavo iskustvo od 90. godine, od Slovenije do danas. Dakle, 26 godina nas uči da su svi pristrasni i da su svi protiv nas. E sad, naravno, počinje sad priča o Ugljaninu, spiskao milione, pa poziva plave šlemove i tako dalje. Moguće da to je istina. Možda je ispiskao neke milione i ko zna šta se sve tu dešavalo, ali nije to to. Ugljanin ne može da priča šta mu na pamet padne. Ugljanin mora da sledi neki scenario i taj neko komu je rekao da ovo priča, u stvari jeste, važno je da se pusti priča. I sad, mesecima cirkuliše neka priča kroz javnost, u jednom trenutku ljudi se naviknu na tu priču. Postane obična, dakle, kažu, vidi bogati posmatrači, uđe ti u uvo, i na kraju kad ti uđu u uvo, privikao si se, jednog dana stvarno posmatrači dođu. A ti kaoš, pa da, pričali smo već o tome, kao to je to. Zapravo najbolje za Srbiju bi bilo da uopšte, nema ko da sprovede to, ali najbolje bi za Srbiju bilo da uopšte ne pristaje ni na kakve posmatrače. Nikakva internacionalizacija Raške oblasti, Vojvodine, bilo čega drugo. Iskustvo nas uči da od naših prijatelja, najvećih prijatelja, dakle ovih sa zapada, nemamo čemu se nadamo. Da je to jedna potpuno promašena priča i da stvarno u njih nikakvo poverenje ne treba imati.
Šta god su mogli da urade protiv nas, uradili su i dalje rade protiv nas. Doduše sad preobučeni u prijatelje. Prvo su radili kao neprijatelji, sad kao prijatelji rade isto ono što su radili kao neprijatelji. I svaka internacionalizacija pitanja u Raškoj oblasti, pa i u Vojvodini, s tim što mislim da je Vojvodina nekako u sklopu aranžmana ovih novih izbora, odnosno ako SNS bude dobio vlast u Vojvodini, ako bude uspeo da dobije vlast u Vojvodini, to će biti samo zato što je ponudio Zapadu više nego Pajtić. Dakle, samo tako može se desi stvar tamo, a što se tiče Raške oblasti, boga mi, kako bih rekao, to je ovako jedan sladak zalogajčić za strance. Bošnjaci su tu isto kao i Srbi, samo pioni, kako se kaže, u igri. Oni tu zapravo ne znači ništa. Mile kaže, vladika Banatski je posljednji Srbin koji neće pokleknuti pred jezuitima. Ma neće pokleknuti i zato će dobiti otkaz. Jer ovde u Srbiji i vladika može dobiti otkaz. To je vrlo interesantna stvar. Kao da je državni službenik, pa popije otkaz, ili službenik, ili radnik. Ono, potpuno se zaboravilo šta znači episkopat. Tako da, jedan skandal koji ovde ide, lažni Norvežanin, pominju ga u vezi sa Kačavendom. Počela je priča o tom lažnom Norvežaninu, zapravo nekom Bošnjaku, ne znam kako se zove, sad ne mogu pravog imena, mu se setim. Lice je radilo, bio je šef javnog preduzeća Ada Ciganlija, tu niko nije primetio da nije Norvežanin. Neverovatno kako neko može da se provuče tako, koliko je to labava struktura, koliko je to sve, znaš nekog, ajde dovedi mi nekog. I sve te gluposti, neverovatno se provuče neki tip koji je, nema identitet, nema ništa, ono, verovatno nema ni validna dokumenta. I na kraju ti se on provuče nekog direktora, družio se s Kačavendom, navodno, da li se družio, se nije družio. Ali samo pokazuje kako kod nas, ja se sećam kad je došao Panić, kao, nikad čuli za čoveka, nikad nema pojma ko je lik, postaje predsjednik savezne vlade, čovjek koga tri dana pre toga upoznamo. Ovo je neverovatno. Neverovatno kako to funkcioniše. Zakukali su ovi iz nevladinih organizacija Fond za humanitarno pravo kako vojska i policija i dalje kriju podatke o zločinima. Pogađate o zločinima Srba, nije teško ni pogoditi. Evo ga Dule na Skype-u, ajde ga čujemo. Alo Dule. Zdravo Milane. Zdravo Sokole. Jesi li video ovu CESID-ovu anketu? Kako da ne? A jesi malo računao? Računao jesam, ali ne znam na šta misliš. Računao sam otprilike da od kad je Marko Blagojević postao tamo za poplave u Obrenovcu, da će CESID preći na Vučićevu stranu. To sam izračunao još onda, ali ne znam na šta sad misliš. Pa mislim na ove, kako se zove, na ove procente, znaš. Dobro. Evo ja je baš sada imam ovde ispred očiju, znaš, i kaže... sigurno će izaći 53%, je li tako? E sad ima tamo ko, da li će da izađu, da li neće da izađu, ali znači 53%... 16% kao nije sigurno, ne, 19,3% nije sigurno da li će izađu. Tako je, druže. Nek pola od toga izađe, 10%, to je 63%. Yes, ali u odnosu na birački spisak, to je 4.200.000 ljudi. E, ali pazi, ovde ćemo sad samo da pričamo o procentima, jer to je ono što možda izračunaš u ovom trenutku odmah. Ja idem na ovih 53%. Ono, dole će se, ja mislim da će se povećati broj onih koji neće da izađu. Razumeš? Ne, ovi, naprotiv, koliko je bila otprilike 53% je bila izlaznost na prethodnim izborima, tako bilo? Tako je. Ali spisak bio pola miliona kraći. Tako je. Dobro je sad, normalno, sad je povećan. Znači 53% je sad 250.000 više. E, pazi sad, ali u čemu je kvaka, druže? Kaže, 53% ima, SNS ima 53% glasova. Na kojih 53%? Na ovih 53% koji će da izađu. Kad se to izračuna, koliko je to? To je 53% od onoga što može efektivno da izađe, ili šta? Da. Da. E, ne, ja sam računao u odnosu na onaj broj. Ako izađe 3,5 miliona od 5,5 miliona ili od 5 miliona, sad veliko je pitanje koliko je zaista efektivno biračko telo, to će biti izlaznost između 65 i 70%. Dobro. U odnosu na ono što stvarno može da izađe.
to ćemo da vidimo, ali iz ove ankete koji su oni pustili i služe se, znaš kako se na kvarnjaka šta rade, ona 53% koji su sigurno izlaze po njima ovog trenutka, i to ti je neko merilo da možda računaš, i oni su rekli da od ti 53% koji sigurno izlaze, SNS ima 53% glasova. To mu dođe 28,09. Jel to, jel tako? Ne možeš, račun je račun. Ma, nemaju oni ni toliko. Ali pazi, druže, pa onda SPS 13%, što bi bilo 6,89. Tako je. Pa SRS 7%, 3,71. Ne, pardon, Dveri, idem po spisku. Dveri 8%, to je 4,24, nema cenzus. Ah, cenzus se ne računa na ukupno biračko telo. Kako on računa? Pa on, ono što je izašlo. Ono što je izašlo. Pa ja ovo kažem, ovo što je ovog trenutka 53% koji izlaze. To je znači Dveri imaju 8%. A to je 4,24 kad se izračuna. Od 53% izašli. Ne možeš da pobegneš od matematike, jednostavno to je to. E sad, ako oni drugačije računaju, u redu je, onda ja nisam u pravu, razumeš, mislim, to je sve... Ja samo ne znam kako su došli, prvo što mi je palo u oči, 53% od 7 miliona je oko 3.600.000. Ja uopšte nemam utisak da se želja za izlaskom na izbore povećala umeđu vremenu, imam utisak da je opala. Sve više ljudi ne želi da izlazi na izbore. A zato ja, zato ja i kažem. Ali biće interesantno, pazi, postoji taj rezervni depo glasova. I to je... rezervni depo glasova, najmanje 1,5 miliona do 1,700,000 rezervnih glasova. Dakle, to su oni ljudi koji su umrli, koji su odsutni, koji ovo ono, i mogu da glasaju do mile volje, bez ikakvih ograničenja. Mrtvi mogu da glasaju, dakle, za uvek. Da, da, oni mogu da glasaju. Oni mogu da glasaju I sad zamisliš da opozicija ima, recimo, da je 200.000 cenzus. Može bude i 180.000 na malu izlaznost, nije važno. Ima cenzus, ti ubaciš unutra 200.000 glasova i ovi više nemaju cenzus. I to je to, jer sad više nemaju, ne znam, 5% od 200.000, nego imaju 4,8% od 300.000. Znaš, prosto mogu tako da im ubiju cenzus. I mislim da je ovaj ekspandirani birački spisak... A šta je još interesantna stvar sa tim istraživanjem? Za SNS bi glasalo 53%, a za Vučića 42,9%. Da, da, da. A obično je obrnuto, jel tako, za lidera... Na kraju krajeva, ajde se pitamo ozbiljno. Da nema Vučića, koliko bi SNS dobio? Da Vučić da danas ostavku, šta misliš, koliko bi SNS vredeo na tržištu? Pa ne bi vredeo ništa. Ništa ne bi vredeo, borio bi se da između 5 i 10%. Kako sad Vučić ima manje od SNS? Pa to ti je... Pa moguće je, pazi. Ma nije moguće, pa uvek je Sloba imao više nego SNS. Uvek, znaš, SNS na izborima dobije, ne znam, 30-35%, Sloba dobije 51%. Dakle, lider uvijek, što im Šešelj i Srpska radikalna stranka, ti kad pogledaš to nema veze. Slušaj, možda su se penzioneri malo upametili, otkud znaš? Nisu. Ovo je o čemu se radi. Vučić verovatno ima 42,9, verovatno je to tačno, a SNS ima možda 35, kao što kažu iz Evropske unije, ono istraživanje, koje je rađeno na čak 3550, čini mi se, ljudi. Dakle, validniji je uzorak, bolji uzorak nego ovo što se rade kod nas ankete. I sad u celoj toj priči verovatno da Vučić ima 1,7-8% više nego što ima njegova partija. Ovo 53% je prenaduvano, apsolutno je prenaduvano. Jer pazi, one ako imaju 53% i Dontin donese još 10%, 60 i nešto posto, pa koliko je Sloba na vrhuncu vlasti imao 75%? Da. Pazi, to što ti kažeš o tim rezervnim glasovima, a šta ćemo sa dijasporom? Kako je crna dijaspora? Mišlja će stvarno nešto dan da stigne. Ako stigne 10.000 glasova ukupno. Pa ne, vidiš, i tu možeš da računaš kao rezervu glasova. Kako da ne, ogroman depo glasova može... Stigne 10.000, a to možda pretvoriš u milion, šta? Može, pretvoriš u 500.000 bez ikakvih problema, jer to niko ne može znaš šta se tamo stvarno dešavalo. Tako je, tako je. To mi je jasno. To je rezerva, to je isto rezerva.
Imaš rezervu u mrtvima, imaš u dijaspori, imaš u Srbima s Kosova, imaš u onima koji su se ocelili iz Srbije, a nisu se odjavili odavde. Znaš, to ti onih između dva izborna ciklusa je otišlo 60-70 hiljada mladih iz zemlje. Je li tako? Da. Koliko njih se stvarno odjavilo iz zemlje? Šta misliš? Pa niko. Ko stvarno ide se odjavi kad putuje u inostranstvo? Mislim, to su gluposti. A neko, makar. Znači, imaš ogroman depo glasova, u stvari, koji možeš manipulisati. Koji možeš da ga koristiš, tako je. Pa tu će biti najveća manipulacija. Tu, sa time, znaš. E sad, ali kažem ti, ali sama matematika govori drugačije, znaš. Jer posle tek kad se izračuna, onda vidiš koliko je sve to šuplje u principu. Totalno šuplje. Znaš, da. Zato je ono, i ti ste u pravu, da treba velika izlaznost da bude. Jel na tu se vade? Vidi sad. Ako je manja izlaznost, neće mu pomoći procenti ni od 53%. Ja pričam stalno, evo neki dan je Nebojša Stefanović pozvao da ljudi izađu na izbore. Ja to ne može krstiš opoziciju srpsku da je mala izlaznost njoj u korist, a da je velika izlaznost u korist Vučiću. To ne može da krstiš srpsku opoziciju, ona misli da je obrnuto. Iz nekog razloga srpska opozicija misli da sve što izlazi preko 50% glasa za njih. To nema veze s mozgom. Razumeš? Ono što bi izašlo preko 50%, to bi više glasalo za demokratsku stranku. To su oni ljudi koji su razočarani evropskom opcijom, a ne razočarani, ne znam, Dverima, DSS-om, zavetnicima i tako dalje. Da, to su da. Oni koji su nekada glasali, pogledaj razliku, demokratska stranka, šta danas glasa za nju, šta je glasalo pre 10-15 godina. Gde je DSS danas, gde je bio pre 10-15 godina i tako dalje. Da, to se sve osilo i sve to preletelo okolo. I... Ma više evropskih glasova preko 50% kad se izađe. Više glasova za evropsku opciju. Mi se stalno zavaramo depo glasova patriotskih u Srbiji oko pola miliona. To je ono što u Srbiji glasa za patriote, zovi ih kako hoćeš. Da. To je ono što već nekoliko izbornih ciklusa, 400, 500, možda mogu nategnu do 600.000. To je da dva ili tri pređu cenzus, ili da jedan pređe cenzus, dva ostanu dole. I da preliju glasove Vučiću. Može i to da se desi. E, vidiš, u ovoj anketi on je rekao, verovatno ću izaći 19,3%. E, to mu je to koje će posle može da nakarika na 53%. Pa ne, on kaže 53, a 19 se još razmišlja. Da li ti shvataš, ako izađe polovina od tih 19, 10% da izađe, ti imaš izlaznost 63% na birački spisak. To je 4,5 miliona birača. Tu u Srbiji nikad nije izašlo. E, tako je. Tako je. Već se pravi priča, znači, ako izađe 4,5 miliona birača, znači da nije izašlo na izbore 800.000 do milion, je odbilo da glasa. To je nemoguće. U Srbiji je više apstinenata. Jeste. Uvijek je bilo više. To su priče za malu decu. Neko sprema punjenje kutija. Ovo je već spin da se posle ne bi vlasi dosetili, znaš. Vrlo je sumnjiva. Cela izborna matematika je vrlo sumnjiva. A pozno. Ali, na izlaznost od recimo 4 miliona, cenzus je 200.000, je li tako? Da. E, cenzus je, čekaj da vidim, 4 miliona puta, 200.000 je cenzus. I sad, a na izlaznost od 3 miliona, cenzus je 150.000. Pa šta opoziciji više odgovara? Da uđu sa 150.000 ili da probaju sreću s 200? Da. Znaš, da. Međutim, oni su tako negde uvereni, ajmo svi, umesto kažu, nemojte, pustite, znaš, ono, ili glasajte za nas, nemojte izlazite, ne, oni, što više, i ako izađe 4 miliona, naravno 4 miliona ne može da izađe u Srbiji ni pomoću trika, ali ako izađe 4 miliona, cenzus se digao na 200.000 i šta ćemo sad? Postao nedostižan. Slušaj, da ti kažem, ne znam ja kako oni to posmatraju. Oni posmatraju neku količinu, treba posmatrati matematički. Sedneš, lepo izračunaš i sve ti je jasno. Ja ne znam to kako oni posmatraju. Ja uopšte ne kapiram to. Priznajem da mi nije jasno način na koji oni gledaju na izborni proces. Uopšte meni nije jasan, ili ja nešto ne razumem, ili oni nešto ne razumem. Ovo što je CESI dao, to ti je razmišljanje matematički. Znaš? U principu, to ti je to. E sad, što misli da te zavuče, to je druga stvar, znaš. Pogotovo sad ovi 19,3%. Dule, nema logike da se dva istraživanja razlikuju za gotovo 20%, kad je SNS u pitanju. Nema šans. Ono Evropske unije i ovo CESID-a,
A i Faktor Plus je nešto čeprkao. Dakle, tri istraživanja rod rodu nisu. Definitivno nešto nije kako treba. Razlika između Evropske unije i ovoga je neki 20% skoro za SNS. To bre nije beznačajno, to je nemoguće toliku grešku napraviti. Da, tačno. To ti je petina biračkog tela, pa to je nemoguće ne uhvatiti. To se radi, malo se pogreši 1, 2%, 3%, ne može se pogrešiti 20%. Znači, nešto definitivno se sprema, samo šta vidjet ćemo. Čudi me da Vukadinović čuti, mislim, nije da li će i on izdati neku anketu, mislim da su njegove ankete bile ipak... Relativno korektne, s tim što Vukadinović se nalazi na listi jedne... A dobro, znači, da. I to je ozbiljno ograničenje, znači... To jeste, da. Inače, ja sam najviše verovao njegovim istraživanjima i najmanje je grešio. Jeste. To je bilo onako najrealnije po meni, ali dobro, vidjet ćemo. Jel? Sad je ušao u politiku, sad više ne može bude objektivan. Znaš, pa ne ozbiljno, to je tako. Prosto ne možeš da budeš objektivan, on pokušava. I ovaj posljednji tekst koji je napisao, čitao si pretpostavljeno na NSP-u, ovaj jučerašnji tekst, dao je jednu dosta korektan jedan prikaz političke scene i svega toga. Hoću da kažem, prebrodio je ono što je on na listi. Boga mi je dao malo i patriotama po prstima i sve to, iako je on na listi, što znači da je Đorđe ostalo do profesionalnog digniteta. Znaš, nije baš spreman da profesionalni dignitet baci za neko ko je 12. mesto na listi ili ne znam, 11. nije važno. Ipak je on ozbiljni igrač. Ali očigledno je da se nešto sprema, jer ovakve razlike u istraživanju nikad nisu bile. Pa, normalno da se, pa dobro, vidi, mi smo to konstatovali odmah na početku. Biće lopovluka samo tako. Šta ima tu? To treba da budemo svesni. Onaj ko misli da će ovo biti pošteno, nema šanse. Pa nikad nije bilo pošteno. Nepoštenje počinje mnogo pre glasanja. Nepoštenje počinje raspodelom medijskog vremena i raspodelom novca. Jedan miting Aleksandra Vučića verovatno košta, dobar miting neki, košta više nego što čitava neka lista ima na raspolaganju tokom izbornog procesa. Čekaj, ajde se vratimo samo na 2000. Pa ko je dobio izbore 2000? Ko je dobio? 2000-te? Da. Koštunica. Ne verujem. Ostaje veliki upitnik. Pa, ja isto mislim da ne bi spaljivali listiće koji govore da je on dobio. Znaš, što bi sad uništavao dokaz da si ti dobio? Pazi, nema logike nikakve. To je to. Znaš, veliko je pitanje. I tako je. I zašto? Pa slušaj, to je bio maltene... Šta je ono bilo? Državni udar, revolucija, pojma nemam šta je bilo. Zašto nisu išli u drugi krug? Ne, mi ne priznajemo, mi smo pobedili. Pa neće biti. Razumeš? Režija je napravljena, tako je. Čitava režija je napravljena, jeste. Tako je. Znači, krade se, a dobro, Milošević je muljo i nema ni to, i tu ovaj... I on je s Kosova donosio sve i svašta. A, da. Svi Šiptari su glasali za njega, ako se sećaš. Tako je, jasno. A to kod nas normalno, to ide još od onih Nušićevih vremena, kad oni pritežu da vidim za koga ćeš da glasaš i to. Tako je. Dobro, druže. To je ta priča. Dule, hvala ti. Sve najbolje. Živio mi prijatno. Volim da čujem Duleta, on razmišlja o politici ovako nestereotipno. Milanče, ne znam da li si pročitao izjavu Davitoglua, kaže Mićo, sa održanog kongresa njegove partije od pre neki dan, gde je kao jedan od glavnih spoljnopolitičkih interesa i sfera Turske pomenuo i Balkan sa BiH i Sandžakom. A da li je moguće da Suljo nije na vezi sa Davitoglom i Erdoganom? Ne, nije. Sa nekim je na vezi sigurno. Da li je sa njima, da li je sa nekim drugim, da li je sa nekim drugim preko njih, ja to ne mogu da znam. Ali... kad traži internacionalizaciju, to, dakle, definitivno. Ja ne bi imao ništa protiv. Evo, recimo, pristao bi na to da dođu ruski posmatrači. Ali prilično sam siguran da Suljo nije mislio na ruske posmatrače, kad je tražio posmatrače. Dakle, tražio ih i među našim prijateljima sa zapada. Oni bi trebalo da dođu tu da se postave, mada ja ne znam kako tu uopšte Srbi i muslimani, kako neko može se postaviti između Srba i muslimana, koji žive izmešano u Raškoj oblasti. Nije to pola-pola, jedni levo, drugi desno, nego nema tu linije razdvajanja, to je ono što kažu leopardova koža. Dakle, internacionalizacija nema smisla, ali ima cilja. To je ono što je problematično. Kaže Nikola, greška je moguća 0,5%, to je neka dopustiva greška.
što naši rade, to nije istraživanje, to je namještanje ili jednom rečju prevara. Šta nam donose izbori, nažalost, još veću bijedu i posrtanje, kako dalje, ne znam, ali ovo nije ništa, možda tako mora biti dno dna ili duplo dno, ko zna, možda smo i to dostigli. Znaš kako kažu, Nikola, ne daj Bože što se trpet može, svašta smo pretrpeli, ali ne znači smo dostigli klimaks. Možda možemo još više trpimo. Zoki kaže, primetio si do sada da kad ti nešto napišem, to bude iskreno, evo i sad iskreno. Uopšte mi se ne sviđa emisija koja je išla jutros pre tvoje, ne znam šta drugi slušalci misle. Nemam pojma šta misle. Boris kaže, Milane, ma skroz si u pravu, nema svrhe izlaziti na izbore. Dok se ne promeni izborni zakon u Srbiji da moraju svi punoletni građani na izbore, pa ti bato izađi na izbore, pa nek te rebne kaznom od soma evra, a ne da kažnjavaju i ubiraju harač za razno razne gluposti. Ja sam protivnik toga. Jer mislim da u elementarnu slobodu spada i sloboda da ne glasaš. Protivnik sam nasilnog izlaženja na izbore. To mi malo onako i komunistički izgleda. Kod njih je to bilo 99,2% izašlo, 99,8 i tako. Nekako ne volim tu unisonost ono, i sve te stvari. Na kraju kraja, onaj ko hoće da namesti izbore, tebi uopšte nije važna izlaznost toliko. Tebi je važno da obradiš javno mnjenje pre toga. Putem para i putem medija. Obradiš javno mnjenje. Tebi je posle sve jedno koji će procenat izaći. Da će izađe 50% ili 100%, nebitno je, ti si uradio, ljude. Jer ti i one koji apstinuju, ne možeš da obavežeš da glasaju za nekoga. Ti možda ih obavežeš samo da izađu. I oni bi vratno crtali listiće, čičaglišu ili nešto još gore, obično u Srbiji nešto drugo, i opet se procenat računa samo u odnosu na, dakle, opet ista preraspodela moći. Ništa se bitno ne menja. Ništa se bitno ne menja. Sa nevažećim listićima. Oni se ostavljaju sa strane, oni se ne računaju u listić. Tako da ne vidim šta bi to promenilo. Nasilno izlaženje na izbore, ne vidim matematiku po kojoj bi to nešto promenilo. Šta, bilo bi više čičagliša na listićima. Ne znam šta bi promenilo. Ali ajde, možda je tako. E, prilika je da se pomene za kraj ovog prvog sata. Nije od nekog velikog značaja za srpsku istoriju, ali od ozbiljnog značaja za razumevanje demokratije, za razumevanje procesa koji se danas dešavaju u Evropi i u svetu. Na današnji dan 1794. godine je giljotiniran Georges Danton, vođa Montanjara u francuskom parlamentu, izraziti protivnik monarhije, inače advokat po struci, koliko se sećam, ali sve to zajedno nije važno, o čemu se radi. U francuskoj buržoaskoj revoluciji je borba otvorena ne između plemstva i građana. Ta borba se nekako i podrazumevala, to ti dođe i ko normalno, nego se borba od početka otvorila između sitnog i krupnog kapitala, između jakobinaca i žirodinaca, zastupnika dve vrste kapitala. Jakobinci, zastupnici sitnog kapitala, na kraju tog Robespierre platio glavom kao vođa jakobinaca, i žirodinci koji su bili sivi, neupadljivi, ali zastupnici krupnog kapitala koji su na kraju ovladali situacijom. Time je zauvek, za svo vreme trajanja demokratije, dat gospodar procesa, krupni kapital. Tada je odlučena bitka. I ta bitka se više nikad nije ni vodila, samo se tad vodila, odlučena je u korist krupnog kapitala i on je od onda gonič demokratije i goniće je do kraja. Dakle, do urušavanja demokratije, krupni kapital će biti vođa demokratije. Tad je odlučena bitka. Jednom za svagda u okviru sistema. Prema tome, svi snovi o sitnom kapitalisti su preživeli snovi. Zato je sudbina Dantona vrlo interesantna. Preživeli su. Preživeli ne u smislu preživeli kao ostali živi, nego preživeli u smislu prošao im je rok. Sitni kapital je može da preživi samo kao sluga krupnog kapitala. On više ne može voditi nikakvu igru. To je bitno za naše sanjalice, za naše popravljače sveta, koji još uvek maštaju o sitnom srpskom domaćinu i tako dalje, ne razumevajući istorijske tokove. Nikada više sitni kapital neće značiti ništa ni ovde, ni u Americi, ni bilo gde drugde. Može da bude prikačen na neki krupni kapital i to je sve čemu može se nada. Mićo kaže, pitanje svim pitanjima je da li je srpski kardinal Richelieu
Veljko Odalović veza stranih ambasada ili svakog režima kojem služi. E, da mi je to znati, onda bi znao sve i ko će pobediti i ko će plakati. Ne znam ja ništa dalje. Kaže, dobra emisija jutros bila, kaže Branko. Mila kaže, Mila je dobar ti dan, juče sam... zamisli, kasno saznala da su naš grad stigli Čeda, Velja, Tadić, Lepi, ne znam ko još, čujem da su propove držali u parku. Bilo nekih studenta, slika je vrlo mala da se vidi na red kako deca sede na stolica, valjda izneli iz učionice. Znači, nije bilo autobusa kao na prethodnom mitingu iz Jagodine, Kragujevca. Gle, čuda, došli ljudi u rodni grad na 3 sata. Pozdrav sa Moraja. A to ti je, bre, putujući cirkus. To ti je tako. Nema tu ništa. E, Marko piše, evo vesti kako vladika Nikanor uništava Vladičanski dvor u Vršcu. Glupost. Bio sam tamo, to je jedan lepo održavan muzej, dok Vladičanske odaje sastoje od svega 3 prostorije zajedno sa kancelarijom i privatnim delom. Ovo čisto da ljudi čuju, jer će vjerojatno sledeća vest biti vladika Nikanor živi kao princ u dvorcu i luksuzu, pa da znaju iz prve ruke koliki je Nikanorov životni prostor zaista. Da li i kada ide emisija Miodraga Zarkovića? Ide normalno sledeće nedelje, naputuje Miodrag, tako da kad se vrati nastavljamo uredno. A ovo što kažeš, ja ti kažem, naći će mu se nešto. Nemoj da imaš iluziju nikakvu. Ako ne mogu mu naći velike dvore, naći će mu da neke pare su se tu vrtele i tako. Nešto će se naći, zar treba mnogo. Pozdrav Milane, kaže Marko, slažem se da je ova nova kao humoristička emisija čist udav, šta je sa Zarkovićem. Doći će sledeće nedelje Zarković. Marko, vidio sam ti jedan post na Facebooku, oduševio si me. Andrija kaže, ova poruka je uklonjena, dobro. Nikola šalje... E sad kad bi ja znao, aha, evo predstaje Dantonova smrt kući u kojoj radim. Aha. Jes, kažu da je tražio od dželata, kad mu glava padne u korpu, da je još jedno digne pred masom. Kaže, nek masa još jednom vidi moju glavu. Ono, bio je hrabar čovek, ali nije mu pomoglo, opet je kapital pobedio krupni. Pauza, sa vama smo ponovo za 10 minuta i da predupredim Nikolinu, pošto sam se uplašio da ću odmah krenuti na etno. Nema tu šta da se ljuti, što je tako. Neka pesma, evo, ovo je jedna pesma koju sam davnih dana predlagao za himnu srpskih političara. We'll be right back.
vraćamo se u Dnev Srbije. Kao što rekoh, moji gosti danas, momci sa Balkan Info kanala, ovde je za sad Marko Jeremić, jedan od dvojice, posle će doći Teša, nešto je bolestan, valjda mu se nije nešto desilo među vremenu, pretpostavljam će doći, je li živ, zdravo? Pa ne, dobar dan i vama i poštovanim slušalcima, pa ne znam da li živ, ako dođe znači da je živ, ako ne. Ako daje znake života, ući će ovde, pa makar ga na aparatima ne želi. Četvoronoške, da. Da, bome. Jeli, kaži mi, prego što vas pitam koliko mi izgled pomogu u karijeri, da vas pitam i nešto drugo, Nimalo, odno da kažem. Kaži mi, kako ste uopšte došli na ideju da to... Vi ste Valjevci, jeste se po tom nekom ključu okupili, znali ste se još iz Valjeva ili ste se ovde upoznali? Pa, ja sam iz Valjeva, Teša, još ne znam odakle, on kaže da je iz Beograda, ali ja mislim da laže. A došli smo na ideju... Došao je u rodni Beograd sa 19 godina. od prilike, da. Sad je već beograđanin, kao i svi, posle 3 meseca. Pa došli smo na ideju zato što jednostavno videli smo taj neki prostor na internetu koji je bio upražen u toj formi. Postoje razni YouTube kanali, pre svega ne znam da znaju slušalci, to je YouTube kanal Balkan Info, gde radimo intervjue sa raznim političarima, raznim zanimljivim ličnostima sa različitim životnim pričama. I videli smo taj prostor tu, dakle, otvoren i onda smo odlučili da nešto pokrenemo tu. Dakle, da ne uzimamo, ne skidamo emisije koje već postoje i kačimo na taj, to više do duše nije ni moguće, zato što postoje neke licence, zabrane, ne znam, autorska prava ili kako god. I mi smo došli na ideju da radimo svoje neke autorske emisije. I onda smo tako počeli smo, evo već ima 7-8 meseci, onako u početku je to išlo onako traljavo kao i svaki posao, svaki početak je težak i sad smo, da kažem, se razvili do neke mere. Naravno, mislim da tu ima još prostora za napredovanje, evo vi ste bili, videli ste kako to izgleda, mislim mi nemamo nikakve sad, ne znam kakve... Imate prostor za napredovanje, ali nemate prostor. od prilike, ali mislim, što se tiče konkretno nas, mislim da možemo obojica dosta da napredujemo, ali opet s druge strane, mislim da je to na nekom sad pristojnom eto nivou, da ne pričamo o sebi, o nama, o nekim superlativima. Vi po struci niste novinari, nijedan. Ne, nismo. Ja sam student Fakulteta političkih nauka, studiram međunarodne odnose, a Teša je na Filozofskom fakultetu, tako da studiramo PMF i ETF, ali nismo konkretno novinari. Dobro, nema veze, u suštini, znači to je bio, niste pre toga radili ništa slično. Ne, ja nisam. Tešanović je nešto radio, evo sad ću vam doći da ne pričam ja u njegovo ime, ali on je nešto radio, ja sam mlad, ima 21 godinu, nisam, ja sam samo pratio ovako, pored vašeg radi, ja ne znam, druge, mislim, u principu ja pratim sve, zaista. Od N1 do Pinka danas, eto da napravim tu neku razliku, da kažem, s leva na desno ili kako god, ali ja lično ništa nisam radio i zato utoliko mi je ovo neko novo iskustvo i utoliko molim sve da praštaju greške ukoliko ih je bilo, a bilo ih i bit će ih. Dobro, to je normalno, to ne treba uopšte obraćati pažnju na to da li grešite ili ne, bitan je sadržaj, naravno. Koliko ste imali emisije do sada, jeste brojali? Pa sve ukupno čini mi se oko 60-ak do sada, pritom imamo još trenutno na lageru 3 koje treba da se objave i radimo sve vreme, dakle imamo neki tempo koji je čini mi se prilično jak, s obzirom da mi nemamo naravno novca od toga, nemamo ništa, ali eto, drži nas ta neka želja, drži nas ta neka volja i eto radimo, imamo oko 60-ak sad. Ja lično nemam puno, imam 3-4 emisije, Teša tu radi, on stvarno jedan opasan deo posla nosi na svojim plećima, tako da eto, radit ćemo i u buduće, sad čekamo ovu kampanju da prođe, pa smo udarili neki malo žešći tempo sa političarima, ali posle toga će doći neke druge ličnosti koje verujem da gledaoci više vole, vidim po pregledima, zato što im je politike verovatno muka i preko glave. Uglavnom, kad će doći Stanija, planirate tako nešto? Pa Stanija čim... Po poslednjim informacijama ona je na drugom kontinentu, u Americi, pa čim se lepo i sunča i odmori, zamolit ćemo. I naravno, ne idemo baš dotle, nećemo zvati Staniju. Sigurno, mada bi bilo lepo možda nekada nas posjeti ovako privatno i to. A ne, recept za visoku gledanost, slušanost, šta god hoćeš je, nađeš neku starletu koja ni o čemu nema pojma, pitaš je nešto, ona nema pojma i sutra pola miliona pregleda na YouTube-u, razumeš? Pa to da. To je recept za visoku gledanost, ono, nema frke nikakve, samo dovedeš neko ko ne zna ništa i to ne može promašiti. Pa bili su nam neki, ja eto, mislim, naravno neću reći, ali bili su nam neki koji ne znaju ništa, ali se malo bolje foliraju. Ali možda to nije loša ideja, mada mislim da nam nije baš toliko stalo do gledanosti da idemo do te mere. Ipak imamo neki, ajde, neću da kažem nivo, zato što jednostavno, eto, zvali smo razne. Bio nam je Kristijan Golubović, malo li je. I da su da je šampion, ali po broju pregleda, da, bliže pola miliona je na guru. Sigurno, ali opet, ma ko kakvo mišljenje ima o tom čoveku, ne bih ga stavio baš u taj koš sa Stanijom i sa tako nekim, mada nemam ništa protiv ni te devojke, mislim, lepo izgleda sad, mislim, šta ima da kaže, ne znam, to bi bilo interesantno ovako, pa na kraju da ne objavimo, bar da čujemo.
Deša i ja. Ne, pa zato vi imate televiziju, to je pravi ogromnu razliku. Ja kad bi došao ovde na radio, ne znam koliko bi propevala, ali na televiziji, znaš, svako ko ima dobar dekolte, crkuće prosto, ne to je problema. To je tačno. Prođe emisija i ti pitaš slušalca, onda koji boje oči ima, niko pojma nema, niko nije ni gledao, da li ima uši. Ne bi pojma. Samo neke puno pred očima, to tako ide. Interesantno je to, ja dugo se bavim ovim poslom i tačno mislim kad bi doveo, recimo, Milutina Milankovića, pokojno, kad bi mogo izvučem i da ga dovedem ovde na radio, ne vjerujem da bi imao slušanost 500. Pa. Znaš, ono, prosto nekako smo se priučili na estradu i što sad više nešto muljaš, pričaš, znaš, da. Ti u stvari juriš zvezde, a ne prič, tako nekako ovo liče. Pa dobro, naravno, to je tačno, ali pitanje je sad u ovom trenutno kakva je medijska scena, pitanje je koliko bi mi na internetu recimo imali, verovatno bi imali, naravno, što je kraća forma, ne znam što bi došli tako te vrste ličnosti, imali bi sigurno neku gledanost, a kad pogledate s druge strane, vi koji god kanal da uključite, imate upravo to. I sad, ko će da učini taj napor, mislim, po znacima navoda, i da uđe na YouTube, da ukuca, ne znam, na primer, Balkan, ne daj Bože, Balkan Info, i da pusti Staniju, tako da, verovatno, i tu ne bi prošli baš toliko sjajno kao u neka ranija vremena, pošto znamo i sami šta se sve daje na ovaj televizijama, tako da ni to više nije ekskluziva, ja ne znam više koga bi trebalo... Ja imam ideju, vidiš da smo postali kamere ovde, uskoro ćemo krenuti u video formatu i ja sam razmišljao sad kako bi mogli da podignemo gledanost. Da. Slušanost je jedna priča, gledanost je sasvim druga priča. I onda sam zamišljao ako sedimo ti i ja ovde pričamo pred kamerama, ozbiljne stvari, političke, napeto, zemlja u kolapsu i tako dalje, a devojke u bikinijima nam unose kafu. I mi nastavljamo ozbiljnu priču, ništa mi ne osvrćemo se uopšte na to i mislim da bi to eksplodiralo, znači da bi to bilo nešto sasvim, sad možda neko i pokupio ideju pa to i uradi. Pa gotovo sad. Samo to nosi opasnost u sebi, jer ako ti unese neko u bikiniju, na nekom drugom kanalu već unosi u toplesu, znači. da, i je tako ovaj... Pa znam koga bi trebalo recimo da pitate, ko bi sigurno imao tu dobre savete, to je gospodin Milomir Barić, on je čini mi se u tom nekom polju balansiranja ili ne znam, sinergije tih bikinija i nekih kravata muških, ne znam, ozbiljnih faca, odlično napravio taj neki, to povezao, tako da mislim da bi on tu bio veoma koristan. Samo ne znam kakva je produkcija, koliko novca, ima to sve, mislim, i kakve su devojke. Svi ljudi koji imaju tako dobre ideje imali su tu sreću da su previsoki za cirkusku atrakciju, a preniski za basket. Znači, onda su morali se baviti nečim drugim u životu, tako da brzo se dođe do ideje. Ajde, evo ga, Tešo je stigao, upadaj ovde, nećemo prekidati ništa, dobro mi došlo. Ti se samo, Mare, ili do mene ili od mene? Jesi bolestan? Ne puno. Nemoj gledaš u mene. Ti moraš da odeš malo tamo zbog mikrofona da Teša dobije priliku. E, tako. Pa vrtite malo ono... I kako ide, momci? Evo sad baš razgovaramo, kažu, čekam Tešu pa da vas pitam koliko mi izgled pomogu u karijeri i te stvari. Pa izgled, znaš kako, moramo realno da odemo malo u teretanu. Ja i Marko, mislim da smo bruka i sramota, moramo malo da... Pričaju svoje ime. Ja mislim da jesi, šta sad? Dobro, tamo ćete sresti puno oznojenih muških tela i ovo. Beži odatle, malo fazon. Beži odatle, bolje ići neko drugo mesto, ideš u neku birtiju na kraju grada, juriš neke tamo Sneže i Goce. Tako je. Pa ima Sneže i Goce i teretani valjda. Ne, tamo su Tanjice i Sanjice. Tamo je druga, potpuno drugi milje, znaš, tu mora plaćaš pagu, znači, mora da budiš na večeru. Znači mi nemamo zarade za taj biznis. Ne, nemaš, moraš reći, Sneže i Goce su za početak, to ti je odskočna daska. Jeftina varijanta za početak. Za početak. Socijalno. Evo, pita Marka, kako ste uopšte došli na ideju, pitali ste se poznavali iz Valja, vi ste niste u stvari uopšte poznavali, ste se odupoznali. Ne, ja sam rodom, mislim, moj deda je rodom iz Valja, ali ne poznajemo se, mi smo nekak, upoznali smo se preko neta, kao grupa entuzijasta koja je tako malo kačila snimke. Krala, narodski rečeno, snimke na YouTube-u i bavila se time, pa smo odlučili, ajde, što da ne kupimo opremu i probamo pravimo emisiju, i tako je sve krenulo. Da. Ide nam super, Bogu. Meni se hvala, to sviđa. Hvala. Kad sam bio gost kod vas, pričao sam Teši da stvarno nisam sreo nekog koje, tebe nisam video na delu, što kaže Teši, da. Nisam sreo nekog koje je toliko talentovan, koliko tako dobro vodi emisiju, s tim što sam tek utisak nemaš dovoljno slobode, znaš. Ti nema, malo još to treba da se oslobodi, da se istraga, ali malo. Svakako ti jako hvala, meni jako znači da čujem to od tebe, jer ja redovno pratim ovo što ti radiš. Ma ne bre, uopšte nisam nešto da te, ja sam skloniji da kudim nego da hvalim, nije to sad nešto, znaš, ono,
da ti podilazim, nego kaže Marko, veliki pozdrav za Balkan Info, pravi ste profesionalci. Evo, pozdravi Marka, evo, pozdravljam. Poznaš i... Pa ne znam ga, ali ako nas pozdravi, da dim i njega. Da, pa dobro reku, možda... Mi, inače, ono što je naša prednost i što se od, generalno od početka trudimo, a to je jako, jako puno da slušamo zahteve naših gledalca. Znači, zahteve koji nam stižu što preko Facebooka, maila, Twittera ili preko YouTube-a, mi generalno ispunjavamo šta više većinu gostiju koje je publika do sad baš tražila, ili smo ugostili ili planiramo u dogledno vreme da ih ugostimo. I vezano za pitanja, uvek ako neko ima od gledalaca neko škakljivo pitanje koje bi želeo da postavi političaru, nama može slobodno postaviti, mi postavljamo pitanje koje narod traži, tako da to nam je bio jedan od prioriteta u dosadašnjem radu. Da budemo u dodiru sa publikom i da budemo tu zbog publike, pre svega. Jel vas pita neko ovde tu Srbiju uobičajeno? Radiš neki posao? Da. Prvo pitanje za koga radiš, jel vas pitaju? Naravno, prvo kada uđe u studio... Ja sam video da veze nema. I ko vas financira, da. Kada uđe u studio, prvo pitaju, a ko vam ovo kupio i za koga radite? Da. A ono drugo pitanje, a koliko vi zarađujete od ovoga? Ta dva pitanja obavezno. Da, ovde u Srbiji ne postoji ideja da bi neko mogao sam nešto da mulja. Ovaj, tako i kod nas. Mi živimo od slušalaca, međutim, svi misle da smo mi plaćeni, ja čujem da sam ja već avanzuo da imam stanove, kola, svaka čast, čista čuda, tako što ti vi isto kao da će Bog, da će... stanovi, kola, isto kao mi, da, znači, obogatit ćemo se. Ali šta je interesantno, na primjer, evo moram da dodam da se nadovežem na Tešu, zaista, recimo, ja sam, kažem, na Fakultetu političkih nauka i sad dosta kolega tu, ovaj, evo, jedan je došao sa mnom tu, Dimitri Ilić, pozdrav za njega, ovaj, su me pitali, ne znam kako, otkud ti u toj priči, ne znam sve. I naravno, ja sam im objasnio kako je to krenulo, kako smo došli na tu ideju. I u početku smo bili onako, ili kad neko oko pita sa strane koje je video pratio, ne znam, kao pa vi ste neki nacionalistički kanal, ne znam, koji udara tu priču, ne znam, vučete, ne znam za koga. Ovaj, i sad, evo, kad uđete sad na YouTube kanal, kad pogledate posljednjih, ne znam, 10 emisija, 15, mi smo zaista, zaista dovodili sve žive. Znači, okej, nama kad kažu vi ste patriotski kanal, to nama prija, okej, pa nije loše biti patriota, zašto ne? Ali, ovaj, zaista smo dovodili sa svih političkih ovaj, strana razne predstavnike, dovodili smo ovako ljude koji se ne bave direktno politikom, nego komentarišu ili, ne znam, nekim tajnim društvima se bavi i tako dalje, ili neke čak sa estrade poput malo pre pomenutog. Tako da, ovaj, zaista ne radimo ni za koga, na silu ne guramo nikakvu priču, nego jednostavno smo tu za razgovor sa svima. Tešanović to odrađuje dobro, ne odrađuje radi. A nema sad baš to ako me hvališ, bit će me sramota. Aj, neće biti sramota, znam ja da tebi to prija. Već se stidi. Ali, mislim, zaista, pa ne, ti si dokazao stvarno da možeš da razgovaraš sa svima, od ljudi koji, ne znam, nisu uopšte na političkoj sceni, koji su, eto, sa neke, ajde da kažem, margine, ako smijem tako da kažem, a da ne uvredim nikog, do onih koji su, ne znam, ministri u današnjoj vladi. Tako da je to ja, zaista veliko... Nemali papir ispred sebe, on sve iz glave cepa. Da, iz glave, da, naučio sam, papir te u stvari više zbuni nego što pomogne. To sam vrlo, to sam na početku naučio, da kad ja ištampam nešto, kad ovo ja gledam papir, gledam listu, ja samo još više zbunim. Ovako, ako malo provedem vreme spremići pitanja, pogledajući emisije nekog tog gosta koji imao pre mene, i otprilike u glavi sastavim ceo koncept, mnogo bolje se snađem, jer onda nekako sa papirom se gubi prirodni tok. Pričaš kao u kafani. Evo recimo, zamisli ti sad imaš papir ispred sebe i onda sad mi da po papiru. Koji bi to način? Da, potpuno bez veze. A ljudi vole spontanost, previše je toga u današnjim srpskim medijima programirano, sve ono u minuti to. Ljudi vole onako malo da... I slobodniji, to je mnogo bolje. A šta se teo kažem, ja od prike znam da tu neke velike love nema. Nema, naravno, to ćemo odmah ti kažemo. Entuzijastički, onako vidim i to, lova ti je kukijevica, ne može se sakrije, znaš. Imaš lovu i to odmah pršti. Ja sam da imam lovu, videlo bi se odmah. Kazi, a ovo kao patrioti to nije loše, zašto? Ja sam razmišljao ponovno. Ako nakupiš jedan fond patriotizma, da, ono, stekne se utisak da si patriota u javnosti, i nakupiš, ja ne znam koliki je to fond patriotizma, koliko kila, koliko metara, ne znam, i sad u milimetrima se meri posljednjih dana, i život se meri bravo, u milimetrima, jo. Kad skupiš, onda možeš lepo da ga zameniš za pare, to ti kao žetoni u kostelicu. Da, rade to ljudi, znači ima milion primjera koje ne bi pominjao, ljude koji su to tako lepo naplatili, plasirali se negde, ušli ovde, ušli onde, a znaš šta je meni najzanimljiviji? Što u Srbiji ništa, znači šta si radio pre toga, ništa nije bitno, sve može da se spere. Znači možeš ti da budeš najtvrđi ovo ono, kao ne znam, neki iz političke scene što su 90-ih bili maltene fašisti, sada ono... Majka Tereza. Da, Majka Tereza, pritom ne mislim na Vučića, čisto znam, mislim na figuru iz opozicije. On je samo jedan od hiljadu njih koji su to radili, to ništa nije. I sve se bukvalno zaboravi istog trenutka. E,
ili se zaboravi, ili ostane oni koji kmeče iza. Se sećaš ti šta si onda pričao, da, znači, ovi drugi, sad nove pristupe, ne, to je nebitno, ja sam jednostavno se reformisao, ja sam nova osoba. Samo što je tok jednosmeran, sećaš se? Je tok jednosmeran, ja ne znam, teče ka Evropi. Ja ne znam nikoga koji iz liberala postao patriota, izuzev jedini izuzetak je u Republici Srpskoj Dodik. On je stvarno 90-ih imao dosta liberalne, može se reći antisrpske stavove, a sad se stvarno promeni. Ali opet to je stvar moći, kad dođeš u određenu poziciju moći, sa određenom pričom nemaš da ostaneš na vlasti. Normalno. Kaže, Dragoju, pozdrav Teši, ako ja mogu da dam savjet, nemoj da se oslobađaš, ima sasvim dovoljno raspojasanih i oslobođenih novinara. Upravo ta uzdržanost i distanca uz dobru pripremu daje vašem kanalu posebno sve čestitke i puno uspeha. Pretpostavljam da ovde gađa mene, ono kao jasno. Pa ne, ja bih htio njemu da se zahvalim i da kažem da se ja slažem sa njime, između ostalog razlog zašto ja ponekad vodim malo previše uzdržano program, jer i meni, a i našim gledocima muka onih novinara od kojih gost ne može dođe do reći. On tamo krene da priča, a ovo, ovo, to ti je, znaš, onaj američki sistem. Ti sedneš, i on ti postavi pitanje. Ti nisi krenuo prvu rečenicu, on ti postavi drugu. I tako ti izbaci 80 pitanja u 15 minuta i na kraju napravi budalu u tebi. A cijela emisija traje 10 minuta. Cijela, da, traje 10 minuta. I onda mislim se zove Danica Vučinić, onda što prste gure u oči, ono, znači priskače, a stalo, ono, ja ne znam šta je sledeće, on čupa kosu dok priča. Da, mislim. A taj sistem je u stvari napravljen da bi gosti koji gostuju emisiji ispale budale. Jer ako ti dođeš ispred njega, ako ga ispresećeš, naravno tako je osoba koja ne ume da se snađe, neki umeju, neki ne umeju. Ti od njega napraviš budalu i odradio si svoj posao. A nekako ja mislim da moj posao nije baš da pravim budala od mojih gostiju, nego da oni kažu svoju tako priču, je. Da suprotna strana kaže svoju priču, pa nek narod odluči, nisam ja taj koji treba da im kaže ne, kako stoje strana. Jedno je navijačko, znaš, ja da gledaš one, to je praksa bila, pa uga bi sad će se pojavljati u izbornoj kampanji, stave voditelja, dvojicu glumaca, mislim glumaca, pripremljeni za tu situaciju, dovedu jednog koji je večera, on služi za večeru ovima. Stavi ga tu trouga oko ono deca kad igraju sredine loptom, znaš. Da, da. On jedini ne zna da je on na tanjiru večeras. On dolazi tu entuzijastički, dali su mu klimavu stolicu da moraš i na to da misli da balansira dok oni torpeduju, malo je niža da bi ovi vizuelno dominirali na njim. I onda ovaj, kad krenu, on zine ka, dobro je, dobro večer, znaš što će kaži dobro večer, do, a ovi kaže, a sećaš se kad si radio ono, znaš, mislim, ono, to je strašno, gledao sam kako masakriraju ljude tamo. Da, da. Uključujući voditelja, prema tome jedna vrsta nepristrasnosti, jest, okej. Jeste. Na šta je stvar? Uvijek kad se recimo negdje u nekoj državi pravi referendum, nije stvar u tome kako će narod glasati na referendumu, nego stvar je i kako je sastavljeno pitanje. Od samog pitanja zavisi odgovor. Naravno. A to novinari ume jako da zloupotrebljavaju. Pa recimo šta rade? Kažu ti neko pitanje u kojoj prvi delu rečenice oni stave nešto što se već podrazumeva. A u drugom delu rečenice postave pitanje. I onda ako ti koncentriš samo na drugi deo, ti si prečutno prihvatio njihovu premisu iz prvog dela rečenice. Ima tih raznih nekih metoda, manipulacije. Nama je drago što se mi tome ne služimo, što mi želimo ipak treba, da... Nikada ne treba time se služiti. Vi radite jedan pošten, lep posao, kaže Mile iz Švedske, kaže pozdrav za momke sa kanala Info, najjači su redovno i gledam, patriote svaka čast. A za ovo prvo što je napisao, neću da čitam, reci ja da se privatno njemu slažem, ajde. A, pa dobro, ja sam pročitao već su poruku, Vladika Banatski je posljednji Srbin koji neće pokleknuti pred jezikom. Ja znam, ja tamo, ja pošto sam ja rodom iz Vrsica, Vladika Nikanor je stvarno fenomenalan. Fenomenalan i stvarno odlično radi svoj posao, ja... Nije reformisan. Nije reformisan, da, to je njemu prednost, to je njemu prednost, zato ja njega... Njemu prednost, zato još neće biti Vladika. Pa, smeštaju mu neke afere ovih dana, nešto 100%, se kuva, 100%, bojim se da je on sledeći na redu. Sigurno. Da posle filareta da će njega da stavlja. Evo, ja sam spreman da ovaj, opkladu bacim na koga... Koja kvota? Kako god hoćete kvotu, on mora da ode, definitivno mora se očistiti, znači sve ono što, baš što sam pričao malo čas, smenit će ga vladike koje nisu rođene u vreme kad je on bio vladika. Ja ti imaš ovdje kaš vladika od 30 godina, a on je duže od toga. Smijenit će ga i dobit će kao penziju, kao filaret, eto kao se ne pravi buka, ono... Da. O, mirovnje će biti, verovatno. Ako će, ja ne znam do duše o čemu se radi, ali... Posle Kačavende, filareta, ovo bi stvarno bilo sramota. Pa krenulo je sve s Artemijem i samo je bilo pitanje, kad će, znaš, kad se zakotrlja, onda ne može se stane više vladika smenjeno za ovih posljednjih 5 godina, nego za 100 godina pre toga, mislim, ovo je baš... To mi se sviđa u vezi Radija Snaga, naravno to sam ti rekao i uživo, što vi ste jedni od rijetkih koji imaju hrabrosti da se bave tim pitanjima. Jer ako primećuješ svi, nevezano da li su liberali, protiv EU, patriote, ko đavo od krsta beže da kritikuju bilo kakve smene vladike, ekumenizam, odnose u crkvi, to je malo da nezabranjeno se govori. Pitam ih ja, šta mislite o ovom crkvom, kažu, uopšte mi se ne sviđa to što je dešao u crkvi, pa šta ti se ne sviđa, pa sve to.
Znači, uopšte ne ulaze u meritum, znači samo ono daju načelno mišljenje o svemu, pravu si. Ali to su političari, oni hoće da se dopadnu svakome. Da, ti kao novinar ne moraš se dopadneš svakome. Da, neko se dopadneš, neko se ne dopadneš. Hvala Bogu ne sedimo ovde zahvaljujući glasovima. Da. Znaš, ni ti tamo nisi izabran glasovima, pa ne moraš se uvlačiš nikome. Ona, nešto šlihtaš i priča svoju priču, ko hoće, hoće sluša, ko neće, ne mora. A politično mora se dopadne svima, i oni kojima su za crkvu, i onima koji su proti crkve. I koji su ova struja, i ova struja, i ona struja, crkve, da, ona... a možda neko ima i prečutnu podršku delove SPC-a, pa onda neće akvariti. Da, nema slobode, jednostavno, nije moguće, nije moguće se opredeliti. Ti postaviš sebi... Ako je nezgodno pitanje. Kaže, Milanče, pitanje za... Napravio si jednu grešku. Pitanje za tebe i gosta u studiju, nije li već krajnje vreme za ukrupnjavanje pravih opozicijnih srpskih nezavisnih medija kao što su Snaga naroda, Balkan Info, Srbija Info, Infors i drugi dokazani objektivni mediji u jednu moćnu infomedijsku strukturu, a zovite se kako se dogovorite, na primjer, zeleni podočnjak ili tako ne, patriotski podočnjak. I vidimo se ne u Čitulji, već na nekom TV kanalu. Jako originalno. Dobro je pitanje, jer nasuprot RTS-u ti ne možeš da ispostaviš Balkan Info ili Snagu naroda ili Infors. Znaš, moraš krupan igrač protiv krupnog igrača, ne mogu tri mala igrača da igraju, to ti je troje dece od 7 godina koji igraju protiv tebe fudbal. Da, da, znaš, žabe što ih je troje, ne pomaže ništa, znaš, ono ih razgrneš i... ja se tu slažem, ali suštinski tu problem je što nema niko jači, bilo finansijski, bilo ovako da stane iza toga. Po tome mislim neko ko bi imao milione kao Mišković. Zato što, evo recimo vidite ovaj studio, naš studio isto kao ovaj skroman, ono sve, za to što smo mi sakupili, ja verujem i vi, mi smo jedva skupili lovu. Znači to je bilo od štapa i kanapa da nešto kreneš da radiš. A ako si jedva došao do tog nivova, kako ti sad da praviš neki novi RTS? A pritom da, ne zarađuješ, nemaš neke prihode koji mogu sad da ti proširuju investiraš, posao, da, da investiraš, da. Ja ne vidim Mišković bio ono što jeste da je stajao iza pogrešnih. Mišković je bio jako pametan. Ove cele, sve priče koje vlast govori da Mišković finansira opoziciju su pogrešne. Mišković je skapirao kad je Vučić krenuo na njega jednu stvar, a to je da nema vajde od srpskih političara. I on je otišao direktno u Vašington i podmitio tamo koga treba da podmiti. I zato njega sad niko ne dira, niti ima potrebe da finansira, ne znam, Demokratsku stranku, ove, one... Više bi mu oni odneli nego oni u Vašingtonu. Da, jedno, drugo, treće, peto, dok ih sve podmažeš. Dok njih nameniš, ovi u Vašingtonu ti kažu cifru, evo to je to, mi ćemo ti zaštititi kapital, on kešira i mirani. A ovima, Boga mi, ne može veruješ. Ne, ovi daš im, pa ono opet sutra traži još. Trioš, pa tako, jedi, šta, pa... Jedi, kažu, šta ti mama što se bavi to ime, ono, kao, jao, sine, koji te đavo tera da radiš, jo, a? Pa evo ću ja prvi. Ajde. Ajde ti prvi. Pa da, bio bi red malo teža da odvoriš, šalim se. Pa dobro, ja sam došao kasnije. Ne, moraš da nadokradiš, Boga mi, dobar si. Pa znate kako, šta kažu mama i tata, da, to je interesantno. Pa kažu, uglavnom, ovako, evo, ja imam 21 godinu, ja sam jako mlad, znači, ja jeste da pratim, to jeste da sam na fakultetu koji se bavi tim temama, ali jednostavno nisam se ja eksponirao još do sada. Pa kažu, čuvaj se, ne znam, pazi šta pričaš, pazi, ne znam, mislim, jednostavno kao i svaki roditelj, onako zabrinuti za svoje dete, jel? I ne znaju sad o čemu se radi. Ja se nekad šalim sa njima i kažem, majka, sad je gotovo, ne znam, spremaj robiju, spremaj pidžame, ne znam, za zatvor ili ne znam šta. Ali, uglavnom, oni veruju meni, tako da u tom smislu imaju poverenje i onda puštaju. Mislim, ne jednostavno puštaju, ja sam punoletan, dakle, ne funkcionišem. Tako je, i ne funkcionišem na tom principu, ne znam, puštati, ne puštati, našao sam pogrešan izraz. Ali jednostavno, hoću da kažem, razumeju. Tako da, eto, podržavaju i čekaju da vide šta će se desiti, kao i ja. moja majka meni uvek kaže, sine, znači, umjesto da ti lepo se baviš nekim ozbiljnim poslom, nešto da radiš, ti se tamo sa tim kamerama bakćeš, snimaš neke političare, misliš, šta će ti to u životu, ono, ali ajde, ako ti tako hoćeš, a inače što se Miljeće mislije mi kaže, ono, bodi ih sve, isproziva i sve, i vlast i opoziciju i sve, proziva i tajkune, sve, samo udri, sine. Otprilike, koji izbor imaš? Imaš izbor da ako hoćeš budeš mnogo nešto kao balansiraš, na kraju te niko ne gleda, vidi da si balansero, da. Ili ćeš ideš oštro sa izvesnim rizikom. Taj rizik zaista postoji, mislim, možemo pričamo šta god hoćemo, postoji rizik da nadrljaš. Ovde se zatvaraju vrlo ozbiljne medijske kuće, vrlo ozbiljni novinari dobijaju špicu u tamo gde ne sija sunce, razumeš, i sve to ovde to je tačno, klizalo. A neki su pogledni popili metak, ja se sećam par novinara koji su počuli, a onda Repatić, Jagodini,
Sad si nas rekao baš ohrabri, onako. Što se tiče te neutralnosti... Ali smo ti ne padne klavi na glavu, šetaš. Ili neka kora od banane da se radi, to, to. Vidi, ispred ulaza. Što se tiče te neutralnosti, Dante je jako lepo rekao da najgori krug pakla je rezervisan za one koji su totalno neutralni u kriznim situacijama. I ja se tu donekle totalno slažem sa njime. Mislim da objektivnost, ali novinarska objektivnost, u onom klasičnom smislu kao što ljudi zamišljaju, to postoji, ne postoji, jer samo Bog može da bude objektivan. Svaki novinar je nekako pristrasan. Ali jedna je stvar da ti privatno nisi objektivan, evo ja prvi nisam objektivan. A druga je stvar da ti nekima daješ prostora, nekima ne daješ prostora, ili nekome nameštaš žestoka pitanja, nekom ne. Ja možda nisam privatno objektivan, ja imam stavove kakve imam, ali ja se trudim da u svom poslu jednako dam prostora i ovima i onima i da ne bude da sam ovima namestio fina pitanja, da sam ovima sva žestoka. To je po meni suština priča. To je dovoljna objektivnost. To je dovoljna, ali objektivnost u onom smislu kao što guraju CIA, kao što se predstavljaju CNN, BBC, tu je samo radi manipulacije. Veruj mi, ne postoji u novinar na svetu koji je objektivan. To nije odlika ljudskih bića, ne možemo... Oslobođen sopstvenih stavova, ne možeš da budeš, ne? Ne ali budeš. Tvoje je da pustiš nekom da dođe... Moje da pustim, pa šta sad? Da ispriča i da mu ne skačeš da mu protivurečiš. Ma naravno. Ti si ga pozvao da on ispriča svoju priču i... Naravno, i za to je za mene najbitnije u celoj priči. Kaže Artemij Kačavenda, kaže, Mile su lutali, ali Nikanor i Filaret oduvek su beskompromisni. Artemija se sećamo za vreme bombardovanja sa Vukom kod Madlenke, a Nikanor nema greške, teško će ići s njim. To uopšte ne zaviše od toga. A šta je tu stvar u vezi Artemija? Ja, ima gomila stvari gde se ne slažem sa Artemijom, naročito način na koji je napustio okrilje SPC-a, ali stojim na tome da je on u pravu za sadašnje stave. Mada, u svojoj biografiji ima on neke stvari koje se meni ne sviđaju, recimo dosije stvoren u prostorijama SPO-a, 98. ili 99. tako nešto, vladika Artemije je prisustvovao i dao blagoslov. I ima tih nekih stvari. Cijela ta ekipa Amfilohije, Atanasi, Artemije, 90-ih imala dosta bliske veze sa tadašnjom građanskom opozicijom. Ali ne kažem da je to sad nešto ključno, da ja njih ne podržavam, samo kažem da imam generalno dozu skepse zbog toga. Ali da je čovjek u pravu, što tiče mnogih stvari, Artemije jeste. Ja. Imaju oni, znaš koji problem, imaju svi kaluđeri. Slabo poznaju svet. Da. Znaš, a mi verujemo da oni drže neke velike tajne u ruci, oni drže neke tajne, ali ne poznaju svet, ne poznaju ljude. Sad već i znaju i sad su svi oni namazali, ali nekada oni stvarno nisu poznavali svet. Sad ti gledaš neke tamo estradne likove, neke pevaljke i sad ti misliš dete će se pokajati, ono sad nosi ovo, znaš, ide golo, ali ti jednog dana će shvatiti. Znaš, oni nisu kapirali da se nešto ozbiljno promenilo u društvu i da je kraj. Tako i oni nisu poznavali Vuka Draškovića, on dođe i ispriča im priču, znaš, oni kao pravi Srbi. Pa i moraju donekle, koliko ja razumem, moraju jednostavno da imaju razumevanje za svet. Crkva je takva institucija i koja treba da primi svakog i kako ono kažu, za lutalu ovcu. Tako da u tom principu, ne znam, čak i među političarima naravno, ne znam koliko je crkvi uopšte dozvoljeno da ne znam, razvrstava i da kaže ti možeš, ti ne možeš, ili tebi ću da dam, tebi neću blagoslov. Sem ukoliko nije neki ozbiljan, ne znam, ukoliko nije neko ozbiljno rastakanje ili neki problem unutar sam. Da pročitaš da je rastakanje, zato ti treba iskustvo sa ljudima, da shvatiš ko je ko. Da. I sad ti nalećeš, ja sam gledao kako i patrijarha Pavla zloupotrebljavaju, da on uopšte nije shvatao kakvi ljudi ga zloupotrebljavaju. On je mislio da radi u interesu došao naroda, namirama, a u stvari, da, šta ćeš ti s DOS-om? Dobro, vi ste klinci i ne znate, a meni su od 90. sam vidio ko su ti ljudi, mislim, 99. i 2000. nisam ošto imao. Znaš što se meni ne sviđa u vizi sadašnjem odnosu sadašnje javnosti prema crkvi, što se kod nas krenuo da se forsira među nekim ljudima neki duh, da to je maltene katolički, da crkva i crkveni poglavari nikad ne smiju da se kritikuju. Da ako ja kažem, ne znam, ovaj vladika ne radi kako treba, ovaj, da je to kao da hulim na Boga. Odlično si rekao, to je tačno katolički duh. Katolički duh, znači u katoličanstvu ima doktrina nepogrešivosti pape, i samim time što je papa neka vrsta Božijeg pomazanika na zemlji, njegovi izbori kardinala, izbori koje donosi Sveti koncil, su jednostavno neka vrsta svetinje i o tome može da se gunđa, ali ne baš jasno se kritikuje. Ali pravoslavlje nikad nije bilo tako. Naravno, ne kažem ja da je pravoslavlje kao protestantizam pa udri po svemu živome. Ali smatram da je to u suprotnosti sa izvornim duhom pravoslavlja, a krenuli su određeni vernici to da forsiraju. I to se primećuje. Zato što su moje objašnjenje za to, sad ne znam da ste vi o tome razmišljali, ti kad u 20. godini otkriješ veru, ti je otkriješ preko crkve. Kad je otkriješ u trećoj, četvrtoj godini života, ti je otkriješ po običaju. Krećeš se tu,
Božić, gledaš ovo, gledaš ono, ti postaješ običajni vernik. A kad sa 20 godina otkriješ veru, onda je to obavezno preko nekog popa. Da. Znaš, da. I onda nemaš tradicionalni odnos prema tome, nemaš običajni, imaš saznanje, kognitivni odnos imaš prema tome. I onda biflaš teološku literaturu, ono, gađaš ljude sve oko sebe, da, ono, citatima, citatologijom, ali nemaš to u srcu. To ne može se stekne u 20. godine. Kao što govor ne može da stekneš u 15. godini, ako si ga stekao do 5. stekao si ga, ako nisi, posle toga više nema. Da, ja ću. Metafizika je čudo. Bojan kaže, pozdrav svima u studiju, poštovani gosti, jel možete napraviti emisiju sa nekim gostom koji poznaje bankarski sistem, da nam njihov gost objasni kako su strane banke dovedene da bi ekonomski probile Srbiju, naime, na protok novca se ne naplaćuje PDV, a nemaju ni porez, ni ekstra profit. Jeste dovodili neko? Ja bih preporučio, bio nam Dragaš, preporučio bih pored Branka Dragaša i Slobodana Komazeca. On se definitivno razume u tu tematiku bankarstva. Pošto je kao profesor napisao i udžbenik na temu fiskalne politike, tako da njega bih preporučio. A mislim da je on bio više puta na Snazi naroda. Ne, bilo je mnogo, mnogo puta, imali smo ovde i Komazeca i svašta. Ono, dosta bio je kod nas Komazeca, da, ali, profesor Komazeca. Pazi, to je već, lično mislim da je ta priča već ispričana, nema šta novo se kaže na tu temu. Da, otprilike da. Pa i ja bi se tu složio, mada ja mislim da oni su interesantni likovi, da uvijek imaju nešto novo da kažu. Nešto novo, da, ali baš povodom ovoga, kako su strane banke, ovde, mislim da je to ispričana priča više puta, tu nema šta da dodaš nešto kao... Da, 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 spektakularno, da. To mislim da to već i babe po kupalniku znaju kako su strane banke ovde došle. To više nije nešto novo sad kao... Ovo, nije, to se slaže. Da. Kaže, veseli me činjenica što vi u studiju iznad vas nemate nekog Gebelsa, tipa Dinka Gruhonjića, Vučićevića, Stefanovića i tako dalje. Pa kad nemaš pare, onda nemaš ni Gebelsa. Nemaš ni Gebelsa. Nije to toliko loše možda ni imati nekad. To, to ti žalim. Moje imene Peru Lukovića. A, Peru Luković se odjavio. Odjavio se? Ugašene su ove novine. Stvarno, znaš, nije mi krivo, ali neću da likujem kad se zatvori mediji, mada njega bi iskreno doveo u emisiju, ali u duelu sa nekim koji tu tera kontra, jer je dosta rečit, onako, misli da ima smisao za humor. Dosta rečit, ali sumnjam da bi sa mnogima smeo da uđe u duel, jer to toliko je ljudi ogadio, da, da morali biste postaviti zaštitno staklo između, ono, plestigla se, znaš, između njega i ovog drugog, da ne bude fajta, jer on je toliko ljudi ogadio, toliko ljudi ga jedva čeka ga sretne negde da, da, da... To sam čuo da su ga jurili sve to, da on beži kad ga pojure i tako neke priče. Pa zamisli da stane svima na crtu, ogadio 200 ljudi, mislim. On nema koga čovjek nije napljuo na tom sajtu, jedina osoba koju nije pljuo je Vučić na tom sajtu, sve ostale je... Mila kaže, bravo Tešo kralju. Pozdrav iza njega, Mileta. Ilija kaže, ova novinarka Olivera Miletovica, Jagodinske televizije, Palma Plus, prešla je na tamnu stranu. Sada i ona po svemu sudeći podržava Vučića ove emisije, svih polako prelaze na tamnu stranu, vidjet ćemo ko će preostati. Ste pratili Olivera Miletovića? Pa pratim je Olivera Miletovića, cenim njen rad, neke Balansira stvari... Balansira koliko može. Koliko, ali, ja ne mislim da ona prešla na tamnu stranu, jer šta je stvar, svi ti novinari rade u televizijama. Televizije imaju financijere, imaju reklame, imaju neke svoje interese i onda jednostavno nisu tu tebi baš odrešene ruke. E sad, da je ona nešto zlonamerna i to ja ne verujem, iskreno. Ja se možda ne slažem uz nekih stvari kako ona vodi emisiju, ali ja mislim iskreno da ona radi dobar posao. Dobar posao radi. Ti dolaziš u koju situaciju? To je ono što publika često ne razume. Ja sam radio na jednom mediju koji je balansirao. I sad ti imaš ovakve mogućnosti. Da teraš silu i zauvek začutiš. Budeš kartiran. Ne moraš, budeš čak ni otpušten. Sediš tamo negde u nekoj specijalnoj redakciji, primaš neku platu samo da ne pričaš, ili ćeš balansirati i ostati u etru. Tako je. Šta je bolje od toga? Da li je bolje da se skloniš, budeš žrtva, jer svi ti koji te teraju na žrtvu za 15 dana će te zaboraviti. Dakle, nema tu, znaš, ono kao, pamtit ćemo te večno, jel, nema ta... Pa i za te pamte, kakva korist. Kakva korist od toga, ili da ipak nešto krekećeš. U tom smislu gledam kako Ratko Dmitrović vodi na osti. Da, da. On se bori onoliko koliko datim okolnostima može. Ja mislim da su novine izvrstan list, čitam ih redovno, i bez obzira da li su za vlast ili nisu, očigledno jesu, Ratko Dmitroviću kroz te novine provlači i antiglobalizam, i stav protiv Europske unije, i stav neki zdraviji prema Hrvatima, i neke istorijske činjenice. Ali Vučića plaća cenu za to što može pričati druge stvari. Ali radi okay svoj posao, ja o tom čoveku imam najbolje mišljenje. Bolje, zamisli da im dođe sad Milomir Marić za urednika novosti, kako bi taj list izgledao. Ljudi nemaju predstavu, što kaže za Olivera Miletovića. Ilija, i u pravu si i nisi u pravu. Dakle,
ovo što Olivera Miletović balansira još uvek je bolje nego da nestane iz etra. Tačno, tačno. A sa druge strane, u pravu si, svi su počeli prelaze na tamnu stranu. To je toliko upadljivo. Ali posle, ja pazi, neću da branim te ljude. Smatram da je kritika tih ljudi koji su prešli na tu takozvanu tamnu stranu razložna. Ali u neku ruku ih razumem. Zašto? Zato što trenutno vladajuća stranka ima oko 50%. Ova stranka ispod nje ima još koliko? 10-11%. To nije stranka, to je mašinerija, to je društvo. I sad onda se tu nađeš pred dilemom u jednom trenutku. Da li da nastaviš da budeš mali disident ili da probaš da se uglaviš u sistem pa kroz sistem nešto da uradiš. Šta je problem? Ima pozitivnih primjera, recimo Ratko Dmitrović je pozitivan primjer. Ali problem sa ulaženjem u sistem što većina ljudi koji uđu u sistem sa izgovorom kao će menjaju stvari iznutra, sistem promeni njih. To je neminovno. Znaš ti šta treba da budeš da te mašina ne samelje? To treba budeš gromada, treba budeš Nikola Tesla da te mašina ne samelje. To je naivna predstava o tome da pojedinac protiv televizije, ono, znaš, usamljeni kauboj, Rambo i ti fazoni, sad kao ja ću razbucati sistem, to ima na filmu, u životu se nikad nije desilo. Evo ga, posle 100 godina, Bobby se javlja iz Pariza. Pozdrav Čeka Milane, pozdrav gostima u studiju, Tešo Carsi, samo napred, bravo i borba se nastavlja. Pozdrav za Boba, ja pratim njegove radove na društvenim mrežama, on je ima fenomenalne komentare, samo nek nastavi da piše. Ima, on je vrlo inteligentan. Vrlo inteligentan čovjek. Malo temperamentniji. Jeste. Njegov komentar ne može da pročitaš bez kaznu 50. Jeste, bilo je slučajeve za malo ima problema zbog toga kad mu dolazila policija i sve to. To je duga priča, ali je u pravu čovjek, totalno. Kaže, zato što kad otkriješ veru u 30. Kaže, Vlada, otkriješ je sam, prosto ti fali neka komponenta u životu, pa ne fermaš ni popoje ni ove što su otkrili u 20. Tek onda shvatiš da su tvoji preci imali sistem da pomoću te vere prevaziđu teške situacije, ali mi se čini da ti je ostalo malo vremena da sve sam spoznaš. Pa kao i sve druge stvari u životu. Yes, yes. Najbolje stvari se dešavaju u stvari ono što ti se ugrađuje, svi to znamo. Ti si sad na filozofiji, ti na političkoj naukama. Imaš razvojnu psihologiju, jesi imao? Ne, nisam imao. Nisi na tom smeru, nemaš razvojnu psihologiju. Imali smo političko ponašanje. Ali psihologiju političkog ponašanja. Tako je. Čiji je udžbenik danas? Ja... Nije smina lazim više, nije. Ja slagaću, nisam siguran. Položio sam to, pa ja to kad položim kao... Da se ne zove udžbenik regulisana stvarnost. Ne, zove se tako. Ne mogu tačno se setim, zaista je bilo pre dve godine, ali znam da... Ti kao dete, kad se ugrade neke stvari u tebe, one su večite. Dakle, ako si naučio da voziš bicikl kao dete, vozit ćeš ga i u 50. kad sedneš posle 30 godina na bicikl, opet ćeš ga voziti. Tako je, tako je. Znaš, to se ugrađuje neposredno kad si klinac. A posle to ulazi samo u pamet, to srce više ne prolazi. To je, mislim da je zato i došlo do krize srpskog patriotizma. Jer Srbi su danas patriote ne iz srca, nego iz glave. Sad sednemo i pričamo ili pišemo patriotski. Naši stari se vatali reč dve pa za nož, nema sad tu neke duge priče, znaš. Filozofije, da. Pogotovo tamo u vašem kraju, Vajevski kraj, Ustanički, Uzuj. Jeste, čuveni kraj po junacima. Inače, šta sam teo da kažem, to je veliki problem, pa to je dubok filozofski problem. U suštini, da li smo svi mi neki neotkriveni vernici? Mi živimo u moderno doba, postmoderno doba koje je razorilo porodicu, razorilo tradicionalno društvo, tradicionalne vrednosti. I sad kad neko krene, recimo, da se bori, ne znam, za tradiciju, za ovo ono, da li je on u stvari samo pojava moderne? Jednostavno, ne... U suštini jeste. To je veliki problem. Jeste. To je veliki problem. Jer kaže Špengler, vrlo inteligentno, to kaže, gradski čovjek se samo vara u svojoj religioznosti, on misli da je religiozan na način predaka, a u stvari je podesio religiju prema sebi, prema svom načinu života. I na kraju krajeva nije ni vera, ni običaj, ni tradicija, nešto što staviš u džep i poneseš. Kreneš sa Medvednika, staviš u džep i doneseš u Beograd, pa... Da, ali ja mislim da smo mi donekli duži da kažemo da zaista u Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoji mnogi dobri sveštenici koji su onako, koji se žrtvu iz dana u dan, bukvalno na neki način, za sve nas koji verujemo, jeli? I dobri sveštenici, i vladike, i mnogi... Evo, recimo u Valjevu, kako kažem, u Valjevu izgrađen već, ajde, sad se već služi se u hramu, već čini mi se 5-6 godina, hram Hristovog Vaskrsenja, ja sam tamo odlazim kada sam u Valjevu, na liturgije i ne znam i na večernje molitve i tako dalje. Bio sam i član Svetosavske omladinske zajednice, dakle tu je omladina se okupljala uglavnom srednjoškolci i zaista ima dosta kvalitetnih ljudi koji su osnovali tu Svetosavsku omladinsku zajednicu, koji su se sad recimo pre dve godine ovim velikim poplavama pokazali, išli u Obrenovac, pomagali. Hoću ja kažem da opet koliko god imala, kao i svaka institucija, manjkavosti, ne znam, ovakve i onakve afere ili ne znam šta već, zaista je to jedna svetla tačka u našem društvu. I ja, recimo, naravno, sve je podložno kritici i treba tako da bude u svakom aspektu i u svakom smislu. Ali mislim da opet
i srpski narod i Srbija i ne znam, građani Srbije, ajde da budem politički korektan, treba da budu zadovoljni i ponosni svojom crkvom. Ja, to je neki moj stav ovako, ne kažem, naravno opet kažem, postoje stvari koje treba menjati, koje treba kritikovati, ali ovako sveukupno zaista divnih ljudi ima, koji nisu toliko istoreni u medijskom prostoru, koji nisu, ne znam, vladike, koji nisu, ne idu na sabore, nisu neki uvaženi duhovnici, nego su mali ljudi, jednostavni, koji imaju svoje porodice, imaju svoju, ne znam, ženu, decu, sveštenici, kad govorimo o sveštenicima, ili s druge strane monasi, koji su onako, koji se mole neprestano i koji pomažu ljudima, zaista. Ja sam imao i lične neke situacije ranije gde sam bez problema mogao da pozovem svog sveštenika, recimo parohijskog ili igumana manastira Jovanja, koji je baš blizu Valjevi, blizu ove Valjevske gračanice koja je potopljena, to je zaista isto jedna tuga, ali hoću da kažem, mogao sam da pozovem u bilo kom trenutku da se posavetujem, da pitam za savjet, za pomoć, za bilo šta. Zaista imam drugara dosta koji su na teološkom fakultetu i koji su, išao sam na razne tribine, recimo, ja ne znam kakav je vaš stav, recimo, Vladeti Jerotiću, ali ja tog čovjeka, zaista ima nekih ljudi koji ga ovako ne vole, jednostavno nije im nešto dopadljiv, kaže da previše da se uspavaju dok njega slušaju, ali zaista taj čovjek mene oduševljava. I baš sam skoro, slagat ću vas pred dva ili tri dana, uveče tako sedim u stanu i pustim Agape emisiju. I slušam, dobro, ne mogu, bez obzira koliko god ga slušao, ne znam, ja sam čitao Vladiku Nikolaja, čitao ovu Justina, i koliko god to radi, opet ne mogu sve da razumem. Ali zaista... Sve čitao. Pa, nema to veze, da, nego zaista... Nije ovakav patriotizam na nivou. Nije, ne radi se ovakav patriotizmu, jednostavno me je to štivo privuklo. I hoću ja kažem, slušajući Agape, zaista oduševljava me i ta emisija i taj čovjek. Tako da, opet, želeo bih, šta je moja poenta, želeo bih da priču opet o pojavama u crkvi završimo, ako već završavamo sa jednom pozitivnom kritikom. To je neki moj stav. Ne znam ti kažem, nije pitanje, ja to kad god čujem ima dobrih ljudi u crkvi, ja se pitam, mislim, među klerom to hoću. Da, među klerom. Ja se pitam, zašto nema samo dobrih? Znaš, pa imali bilo gdje samo dobrih? Oni nisu, pazi, ti na stadionu imaš i dobri i loši, ali oni nisu selektirani. A ovdje se podrazumeva neka selekcija. Znači, trebalo bi da, ipak nismo svi sveštenici, jel, pa sad ne konkurišemo nego. Pa nismo, ali... Mašinu, kako nema samo dobrih? Kako uopšte je došlo do prodora onih drugih? Znaš, to je dobro pitanje. A osim toga, vidio sam skoro negde grafit kao biću patrijarh kao i moj otac. Znaš, neko napisao grafit, ono zezanje. Znači, kaže kako sad već sve može. Postali smo mnogo moderni čak i u tom pogledu. Ali moguće da u tim trenucima selekcija, ajde tako da kažemo, da se izrazimo tim terminom, su i ti ljudi koji su ulazili u kler i bili jednostavno, da kažem, ispunjavali te neke kriterijume. Ali jednostavno u ta iskušenja, ne znam, čovjek se menja, čovjek može za dan, noć da se promijeni. Pa evo ja kad pogledam sebe, ja sam pritom mlad i ne smatram da sam doživio neke, ne znam kakve promjene. Kad se vratimo 3-4 godine unazad i kad pogledamo danas, ko može predvidi šta će biti? Mislim, hoću ja kažem da u tom procesu možda jednostavno su se neki ljudi, ajde kažem, isklari. Značimo ako nas pogodi milion evra, značimo... Kakve iskušenja ovako, za sad nisu neka naročita iskušenja. Nisu neka, nema šta im da se... Kaže, ovo je neverovatno, kaže, Milo, ovaj Teša je jedini dosad sa kim se u potpunosti slažem samo napred. Dobro, Tešin žive račun je 0,9,2. A što je rekao, sa kim se, Kosova i Metohije? Pa ne, sa kim se. A sa kim, slažem, ali tu te poštuje, pa onda... Hvala, hvala, pozdrav. Kim piše velikim slovom u znak poštovanja prema tebi. Da. Dule kaže, apelujem na momke da pozovu Vučića i da dozvole da se posvađa sa sobom i ovoj snimka. Mi ćemo, evo, mi javno pozivamo Aleksandra Vučića da se pojavi u emisiji i mi obećavamo čak da ga nećemo ni isprozivati. Biće nam čas samo da nam dođe u emisiju, ništa više. Ako hoće, naravno. Kaže, kaka Špenglečika Milanče u modi je Sofokle. Majstor za šnenokle. Kaže, od Webera, tačerizma, reganizma, Aleksandar von Ler je prešao, zamisli, molim ti, ni manje ni više nego na Sofoklea. Nije valjda prešao sad na Sofoklea. On to, ima jedna knjiga, ne znam da čitao i kako pokojiti vampira, od Borislava Pekića. Gde si, pošto je on nešto mrdeljao bio posle rata, nije ni malo 5 godina je ležao, pa je prošao kroz istražni postupak nekoliko meseci i onda transponovao je neku svoju priču, neku drugu priču, nije ni važno, svoju životnu priču transponovao i onda istražni postupak u nekoliko poglavlja gde se islednik svaki put odnosi prema isleđenom iz nekog pravca filozofskog. Pa skolastički ga isleđuje, pa ga isleđuje mistično, pa ga isleđuje, znaš ono, šeta iz pravca u pravac, pa ono racionalistički, prosvetiteljski, svaki put drugačije ga ispituje na istu temu, znaš.
Tako i ovo, izgleda Vučić prešao na tu priču. Jedan put je Weber, sledeći put Sofokle, znaš, ko zna dok ne može da stigne. Pa dobro, dobro mu ide očigledno, znači ako je tolika podrška kao što pričaju. Isključivo zbog toga, jer oni koji glasaju za njega opasno prate literaturu filozofsku i onda gledao sam im face, siguran sam da... prosječan srpski birač pročita nešto samo pre nego što se obriše, mislim, to nema veze, to je tako to kod nas ide. Ovo ćemo na pauzu. Pa, ovo što mene tiče, ne moram. Teša je naučio da radi 3 sata. Ti si mi pušao što je bio lako. Meni je lako, da, pusti neku muziku da... Jeli, jel volite etno muziku? Ja volim, ja mnogo volim svu vrstu folk etno muzike, narodne muzike. Sve što voli narod, ja volim. Sve što voli narod. Tama sam hteo da kažem, a ne volite, onda ću ja da pustim, a pošto volite, neka pusti Nina. Jednog dana će ti vi imati tonsku snimati. Još ovako lepog i to je to. Lepu. Morat ću onda opremu staklo, čekaj. Vraćao se u Dnev Srbije, moji današnji gosti, momci sa Balkan Info kanala, Marko Jeremić i Teša Tešanić. I nemam pravo ime Teša? Izgleda da jeste, i ja sam se pitao, ali jeste. Pokazujem mi je ličnu kartu, piše Teša Tešanić, ne znam kako, ali... Dobro, fascinantno, ima ali, takvih pojava. Kao onaj Jamezdin što je bio, znaš za njega? Da, mislim da sam čuo, da. Dobio ime po Jamezdinu, onom glumcu američkom, pa... Pitaju ga kako se ti zoveš Jamezdin, on kaže pa kad se babo i mater zabavljali, bio poznat neki glumac Jamezdin, kaže pa im po njemu dali ime. Ne znam po kome Teša dobio ime, kaže, ali... Sine, znaš, kad je došlo da, u opštinu za sinu ono ime, da. Znaš, kaže, kako se zove dete, kaže, Drogan. Kaže, kako Drogan, kaže, dakle ti to ime, pa kaže, gledaš ti televiziju, kaže, gledam. Pa jesi vidio ono, trči za život, Drogane. Imena mogu na razne načine ste dobio. Nisam čuo to, da, to je odlično. Pitate Bobi i kaže da mi objasnite vi tu kako je moguće da se izvede atentat na Aleksandra von Lera, ali 12 sati pre njegovog dolaska. Atentat bez prisustva žrtve. Kako se to zove? Sprdačina kaže, ja već zna naš von Ler da počinioci neće biti pronađeni. Kakav pravnik na Sveber, ko Baba Vanga, dakle, do. Da, interesantno, ovo je prvi atentat koji je izvršen u odsustvu žrtve. Iskreno, ja ne znam o čemu se radi. Dakle, bomba eksplodirala u Zubinom potoku 12 sati pre. Aha, to da, da, to sam vidio, da, nisam razumio, da. Pa ne znam šta da kažem za to, mislim, svakako nisam za bombe, nisam za atentate, tako da to u svakom slučaju bih, ono, što se kaže, osudio najoštrije, zaista, prema bilo kome, mislim. E, i naš kanal, mi kako radimo, ja razumem da ljudi neke podržavaju, neke ne podržavaju, ali opet, s druge strane, znate, mislim, u redu je osuditi neku političku ideju ukoliko ste protiv nje, ali mislim, tako, ti neki ekstremi, ubistva, ne znam, bombe, ovo ono, to svakako, mislim, nije prihvatljivo što se mene lično tiče, tako da... Naravno, to nije način političke borbe iz funkcionalnih razloga. Da. Jer, ubijajući jednog čoveka, da, ne ti rešao. Ubijaš paradigmu. Tako je. U redu stoji niz to koji će ga zameniti. Ništa nisi uradio. Jedina ona politička borba koja ima smisla je, dakle, politička borba, promjena paradigme, a ne promjena jednog čoveka. A Srbija zarobljena već 20 godina, ajde da promenimo. Čekaj bre, šta ti hoćeš pre svega? Ja to neki dan ovde pitan slušalce, žao mi što sam Teša se izvukao, ali ti si mnogo pametan, samo si mlad, ne znam koliko iskustva imaš, koliko pamtiš unazad, možda desetinu godina političkog života, nešto da pamtiš. Aha. Kakvo društvo mi hoćemo? Šta mi hoćemo u stvari, a ne šta nećemo? Upravo to, pa ideja uvek za, ne protiv, pa evo recimo kad smo kod tih napada i tih ekscesa koji su se dešavali, imali smo i napad ovo na Đeram pijaci, na ove funkcionere i aktiviste DS-a, imali smo sad eto tu u Zubinom potoku, dobro ste me podsjetili, to isto bilo pre dan, dva kad beše, u svakom slučaju jedno i drugo, sad naravno ja sam siguran i da vaši slušaoci i dobar deo ljudi se ne slaže ni sa jednom ni sa drugom političkom partijom, ali mislim da su takvi načini rešavanja, da sutra, ako ja na primjer sad kažem u redu je to što su napali, ne znam, Balšu Božovića ili vamo premijera Vučića, pa onda sutra kako ja mogu da se žalim ako uhvati mene neko iz Prebija, na kraju krajeva iz tih sebičnih razloga, a da ne kažem ovako iz nekih, ok, na izborima vi, ne znam, zaokružite ili nemojte zaokružiti ili se borite ovako nekim protestima i tako dalje, ali što se toga tiče, to je zaista onako jako škatljiva tema i ne znam, ja jednostavno nisam nikad bio za, mislim da svako razuma nije za tako nešto. Evo, radiš kao novinar sad, da. Šta daje ubistvo novinara? Ne daje ništa, jer uvek se pojavljuju nove i nove tačke otpora. Da. Ali ubistvo slobodnog novinarstva je potez. Tako. Dakle, ne pojedinaca, nego ti ubijaš slobodno novinarstvo kao sistem, kao pojavu, kao fenomen, kao pojavu. Da.
to daje mnogo bolje rezultate nego sirokno 10 novinara. Ma da, i znaš, to je... Tako da i obrnuto u političkom smislu, isto to važi, nemoj ti da meni ubijaš pojedince. Šta si time rešio? Ubi paradigmu, to je poenta, ne da ti si pametan dečko. Kaže Zoran, Vučić prešao na Sofokla, a mi ćemo završiti kao Diogen u buretu, ili kako kaže, narod u čabru. Pa eto, ništa nije isključeno, tako da i ta pojava je ovaj... Ali ne znam koliko je premijer Vučić prešao na Sofokle, ja mislim, ja znam za Webera, to mi je poznato, to je već od 2020. Možda da citira, to su izolovani citati, nije to sad nešto... Znam da je bila priča, ovaj, kad je nakon na ovoj konstitutivnoj sednici Skupštine 2014. kada je bilo sad ovo usvajanje, odnosno izglasavanje ministara, usvajanje vlade, ovaj, i da je bilo u ekspozeu premijera, da je, ne znam, citirao razne, ovaj, ovako mudre mislioce, mudre misli i tako dalje, i da je baš da je neko brojao fazon, bilo je, ne znam, kineskih narodnih poslovica ovih onih, i da je neko brojao koliko je bilo ruskih, i da je fazon izbrojao nula, da nije bila ni jedna. Tako da je to interesantno, to isto treba neko da ovaj, pogleda malo i to može da kaže možda no, i više nego što reči sa, kao takve ovaj, govore. Tako to da... se lepo skupi govor, skupiš citate, dao Bog, danas imaš na internetu, otkucaš citati i nema problema, ne moraš da čitaš mnogo knjiga, samo pokupiš citate. Evo, to mogu ne... da vam ispričam jednu interesantnu priču svog cimera i mene jednu tu kad smo ovaj, bili u stanu, nešto i pričamo tako i sad smo nešto, ja gledam njega, on drži telefon ovako u desnoj ruci i mi nešto ovako pričamo i onako koliko smo nešto bili izmoreni, bilo nam dosadno, smijemo se kao onako budale, prazan, kako ono kažu, kao teleušča, ne, to je nebitno, uglavnom smijemo se, ko luda brašna, upravo to. I ovaj, i ja vidim njega, on svako malo neku mudru misao počinje meni ovaj, dobro, i sad nije takav, mislim, družimo se od malena, jeli, i nikad to nije radio i ja sad pokušam, rekao, šta se, rekao, a si ti nešto promudrio, rekao, šta si to čitao, ja te nisam vidio da čitaš to. Kad ja u stvari shvatam da on drži telefon u desnoj ruci i sad ima aplikacija neka, da. Mudre misli. I on se šali sa mnom i sad stavio ovako telefon, dobro, ovo je radio pa ne vide sad moj pogled, ali i uglavnom... Samo seva ono... I samo ovako gleda krajičkog oka i čita ovaj, i čita tako neke mudre misli. I ja to naravno nisam primetio, nisam očekivao tako još. I na kraju mi pokazuje kao, evo pogledaj, nije uopšte teško biti mudar, tako da naravno na radiju, ja ovde sad mogu da uključim, doduše ja nemam tu aplikaciju, sad neke ovaj, tu aplikaciju uđem i samo krenem da čitam i kao ljudi kažu kako što je, pametan. Što je pametan, što je mudar, što zna sve. Ali ovaj, tako da hoću da kažem, to je onako jeftina ta mudrost koja danas uopšte nije teška, naravno imamo internet, ima, pazite, internet ovaj, donosi zaista ovaj, kvalitetnog materijala i kao takav može dosta da pomogne i ako ga koristite u prave svrhe, on je zaista koristan. Ali ovaj, s druge strane ima i tako tih nekih, ovaj, internet donosi razne prevare, razne ovaj, te manifetluke, tako da u principu ne bi me ništa iznenadilo, tako da ne verujem više nikom. Ako neko krene previše da citira nešto, to u meni nije... Ima nešto što pogoduje svačoj pameti, lepoti, čemu god hoćeš. Naročito pogoduje odsustvo suprotnog mišljenja. To najviše pogoduje. Da. Znači, sve ovo što se dešava na srpskoj ovojki koje čine pameti, koje cure pro srpsku politiku, da je to više bruka, imaju odličnu podlogu u tome što niko drugi nema gde da izrazi suprotno mišljenje. I to najviše pogoduje. Znaš, ti sad pričaš citate, ali nema ko te pita šta bi sa fabrikom aviodelova ili ne znam, mikročipova i tako. Tako je. Znaš, da te svede malo sa Sofokla, te prebaci na ono što si pričao ranije. A to se, tako se to kod nas ovaj, dešava. Kaže, momci su u naletu, kaže Zamboni, sad ili nikad, posle će se utopiti, pozdrav. Pa neće, valjevci su to, znaš. A dobro, to Teša nije, nije baš Teša ovaj iskonski Valjevac, ali ovaj, ima i on, da, tam, može da se kaže da smo i Valjevci. Ma priča, bre, po Valjevski, bre, nije pokupio ništa iz Vršca, ne priča Banatski uopšte, nema onaj, dakle, definitivno su sačuvali žicu. Juče mi je bio Antonije, vaš zemljak takođe, Antonije Davidović mi je bio gost, tako da ova nedelja je rezervisana za Valjevce. E, to je dobro. Ko je sledeći? Dule Mihajlović, verovatno. Naprimer, ja ne znam, jel si ima više u Valjevu ili u Beogradu? Molim, nisam čuo. Ili ima više Valjevac u Beogradu ili u Valjevu? Pa ne znam, mrtva ali tu je. Mrtva trka. Tu je, bit će u Beogradu za koju godinu sigurno. Samo dok ono malo još pove babe i dede tamo po Valjevu. Ali kogod je bio bar jednom u Beogradu, on se izjašnja kao Beograđanin, tako da. Jesi bio skoro u Valjevu? Jesam, bio sam baš pred desetak dana, tako nešto. Ono malo pokupiš manjerke, šerpe i ovo ili... Otprilike i tako odnesem neke stvari da se opere. Mislim, perem ja ovde, normalno ovde sam sve vreme, ali tako neke osjetljivije, tako da eto, vidim se sa mojima. Jel ti pamtiš neke vremena kada je Valjevo bio ono, prosperitetan grad ili ne? Oduvek ga znaš kao pokojno Valjevo? Pa, otprilike, kao pokojno Valjevo ga oduvek znam, a da pamtim priče, odnosno ne pamtim, nego slušam.
priče, kada je, pa recimo Krušik, recimo, ako se već dotičemo Valjeva, Krušik, evo on sad nešto je živnulo, radi, ovaj, nešto se tu pokreće, hvala Bogu, ovaj, daj Boži da to bude na duže staze, da ne bude samo privremeno sad u ovom baš periodu. Ovaj, ali pamti, da, mnoga preduzeća su radile, Valjevo, Krušik je zapošljavao u jednom trenutku, ako se ne varam, oko 15.000 ljudi. To je bilo, pa, ja pivara, znam, pa, tako je, pivara, voća, Elin, Peru. Ono što je prerađivalo voće, što je sokove pravilo. Srbijanka, Peru, Melind, ne znam, Kožara, to je bio grad opet koji je funkcionisao, koji je radio, koji je imao neku privredu. Posle, u jednom trenutku je to, ili u jednom određenom periodu je to sve krenulo da puca, puklo, i sad vi u Valjevo imate dve neke firme koje su, evo, plus Krušik, koja je to sad nešto živno, hvala Bogu, opet kažem, i ovaj, naročito zato što mi nijedan od roditelja ne rade, tako da meni bi značilo da se otvori i ovaj market, koliko god to bilo ovako. Tako da, hoću ja kažem, evo, u ovom trenutku radi jedino Gorenje i Čarapana, i to je Čarapana ova Italijana, a ovaj Gorenje iz Slovenije gazda, ako sad nešto čuo sam tu da je nešto, akcije su neke prodate, ono sad ne znam koje, većinski nije ni bitno. Uglavnom, da nema te dve firme, Omladina otprilike ništa ne bi ni radila, a opet su i tu mizerne normalno plate kao i svuda, tako da je Valjevo lep grad, ali siromašan grad. Dobro, ono što kaže, nije to, ovaj, kako bi ti rekao, najbolje firme danas u Srbiji, najdohodovnije firme u provinciji su sudovi, policijske stanice, oni svaki dan imaju keš, jer tako je, plaćaju ljudi za ozono. Sudija za prekršaje više prihoduje po nekim mestima nego čitava privreda. To je tragedija isto. Pa to je, eto, recimo u Valjeva, ako smo već kod Valjeva, su sad ugradili ove kamere, ne znam, ako slučajno zgaziš onu belu liniju ili, ne daj Bože, pređeš na žuto ili, ne znam, ovaj, tako, nemaš pojas, to se sve slika i samo stiže na adresu. Evo, baš je momotu skoro stiglo nešto, šokirao se čovjek, tako da... O, eto, a i svi gledaju da se ubace tu, ja gledam koliko drugara koji su, eto, završili srednju i sad se to negde traži, jure neki posao, gledaju da idu u Kamenicu, ne znam, da budu ti neki policajci, nešto da jure. Iako oni do juče su, ono, uvek, ono, bili kao pandur, mrzimo pandura, ono... Da, ubijali trafiki, a svaki baš ovaj budu policajci. Jeste, ali znaju pore sve, da, pa je to možda i dobro, jer znaju iznutra biznis, tako da... Sam ne možemo svi radimo u državnoj upravi, to je problem. Ali to svi žele, da. To je problem. I džabe ti ove kamere što su ti ubacili kad nemaš fabrike, nemaš ništa, to... Kaže, primetio sam ja da je Vučić postao vrlo mudar u posljednje vreme, kaže Zoki, negde sam takođe pročitao neku teoriju koja kaže da si ono što jedeš, pa se nešto razmišljam i povezujem. Pa ne znam, ono, naglo su nas se zaista propametili političari. Nekad su to bili, u mojoj mladosti su to bili komunisti koji su bili onako malo priprosti. Priprosti, ali su dali posao, jel? Školovaniji komunisti koji su već počeli prodaju magle, onda su došli ovi slobini koji su već prodavali konzerviranu maglu, jedan stepen više, a od 2000-ih na ovamo sve mudrac do mudraca. Ovo nije ni za deseterac, ovo, ja ne znam zašto više, ovo, kako koja generacija političara, to sve pametnije, a zemlja u sve većem čabru. E, to jeste tragedija, ovaj, ne znam, za ove u tom nekom periodu kad ja nisam bio ni u planu, jeli? Ovaj, kažu, bili su jagnjeće brigade, ne znam, išli ručkovi, ne znam... strašna stvar, pojeli se... jagnjeću pleću. To, ali su, kaže, završavali posao. Ovi danas i dalje ostaju, možda nisu jagnje, možda su neka prefinjenija jela, ali u principu... Namuski podočnjaci na žaru. Ali recimo, opet, kad smo kod Valjeva i kad smo kod premijera Vučića, u Valjevu, zaista, recimo, ja poznajem par ljudi, pošto je to malo opet mesto, naravno, mali grad i to, koji su... Eto, možda se to neće sad nekom svidjeti što ću reći, ali koji su članovi Srpske napredne stranke, koji zaista ljudi, evo, recimo u Valjevu je na vlasti sad SPS, sa svim ostalim, SNS je u opoziciji. I zaista ja ti, od te neke ljude koji su u SNS-u, zaista lično poznajem, ja se nadam, naravno, ne verujem nikome onako što se kaže na izvolte, ali ovaj, ja se nadam da ti neki ljudi bar mogu nešto promeniti, pokrenuti, ako dođu na vlast, ne znam sad kako će proći u Valjevu, pošto je Valjevo zaista politički trusno, onako i heterogeno, baš, ne znam se, sva predviđanja koja se tiču Republike tamo padaju u vodu. Zaista, tako je uvek bilo. Ovaj, i nadam se da će nešto moći da promene. Apropo te priče, hoću ja kažem, u svakoj stranci, ma kakva ona bila, ma kako je ko doživljavao, ima kvalitetnih ljudi. Recimo, ja znam, ovaj, diplomiranog pravnika Mihajlo Milutinović iz Valjeva, zaista čovjek koji, ne znam, meni se čini, ako recimo tako neki čovjek ne može ništa uraditi, iako i u Srpskoj naprednoj stranci, ne znam kako god je neko doživljavao, ako takav čovjek nešto ne može uraditi dobro za naš grad, pa ja ne znam ko će, kako će. Da je dogovor sklopljen na mnogo višem nivou, na nivou igre sa gospodarima, da Srbi ne smiju da imaju privredu. I onda ti pojedinac negde u nekom gradu ne znači ništa, čak i da je najdobronamerniji, jer ćemo iz Republike reći, ali mi novca nemamo. Moguće, sve moguće. Iz gradskog budžeta niko nije podigao fabrike, da se ne lažemo, to nema priče.
ne može da, da izdržava ono što sad još postoji iz gradskog budžeta. Gradski budžet i mršav još kad mora da nevladinim organizacijama kad ga prinudi zakon. Pa da, daje svima redom, na kraju njemu ostane prazan ozvuk. Ali ja se opet uznam u neku veštinu da taj neko može da dođe do tog nekog ko odlučuje gde će to ići. Evo, imali smo aferu, pre, ne aferu, nego jednostavno skandal, incident, kako god. Ali ajde da ne insistiram na priči o Valjevu, ali evo još ovo da pomenem. Pre 5 godina je nešto bilo, lupa, pre 5, tako, bila je još vlada, čini mi se, Mirka Cvetkovića, gde je bivši ministar Mlađan Dinkić deo Gorenja koji je trebalo da otvori u Valjevu, ne znam, još jedan pogon, izmesti u Zaječar zbog svojih nekih političkih razloga i tu je ispao incident, strašan. Tako da, hoću ja kažem, ukoliko je neko sposoban, uznam se u to, naravno, ne znam koliko će to, vidjet ćemo ako, ako dođemo uopšte u tu situaciju. Ako je neko veš da može eventualno da privuče tog nekog pa da dođe bar u taj grad, naravno, ne bi bio sad sebičan, u drugim gradovima je ovaj katastrofa, ali realno rečeno u Valjevu je zaista kritično. Ovaj. Ne postoji plan. U odsustvu bilo kakvog plana za Srbiju, niko se neće spasti pojedinačno. To govora nema, dakle, to je da, nemoguće. Da. Ti fabrike ranga Krušika, samo vrlo naivan čovjek može misliti da je Krušik podiglo Valjevo. To je da. Suviše velika fabrika za, za budžet Novog Sada, ne Valjeva. Da, jesu. To je dizala čitava zemlja, se naprezala, pa sad 5 godina ulažemo ovde, pa 5 godina ulažemo onde, pa 5 godina onde. Republički budžet ili savezni budžet, danas je to nemoguće, danas šta može jedna, a na kraju kraja lokalna samouprava i ono što može, ne radi, a to je recimo javno-privatno partnerstvo, to bi mogli da rade, međutim ne vidim da to u Srbiji da, da je zaživelo, prosto mi se čini da, ovaj, kaže, bivši budući gradonačelnik, piše Mila, našeg malog grada, o Čačku se radi, je na posljednjem mitingu pozvao Kostića da, prozvao Kostića da je bud zašto pokupao firme po Srbiji. Kostić mu odgovara, ako je taj zaključak doneo sindikat fabrike duvana u Čačku, onda je primetba na mestu. Da podsjetim, Veljo je pre 20 godina obećavao svašta nešto kao i danas, a još nije našao ono sa onom rukom što reguliše sve vrste poplava. Milane, pozdrav tebi i toj vrednoj i hrabroj deci i Čačak. Jesu, Boga mi, vredni i hrabri. Jel bro, čeće ti da živite ako se bavi to? Samo sam čekao to pitanje, ne znam, zaista, ove pohvale prijaju i hvala. Kako se zove gledalac? Ma ima ih koliko hoćeš koji su svima, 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 zaista, ovdje. Hvala, ajde da ne izostavim nekog. Ovo, zaista ta podrška kakva god bila. Ja znam da se, verovatno i ljudima koji slušaju Snagu naroda, gledaju Balkan Info, ne sviđaju svi gosti. Ne verujem da nisu svi potpuno zadovoljni, ali morate da razumete, opet kažem tim nekim ljudima i nas koji, eto to radimo, nešto pokušavamo, zovemo, zaista se razli. Ma bre, ne praviš ti program za, za jednog čoveka, ti praviš program za... Tako je, tako je, ali neki ljudi ne shvataju to. A što se tiče ovaj, toga od čega ćemo da živimo, ne znam, mi moramo stvarno naći neki posao, kakav god bio, pa makar taj, ne znam, u Gorenju, Krušiku ili ovdje ispred ovoj ulici. Da daš u trafici da bome da baviš televiziju. Pa eto, pa to je, ovaj, to je tragedija današnjeg društva. Eto, što kao radimo nešto ovaj, ozbiljno, a s druge strane nemamo, zaista nemamo, mislim, ne mogu da kažem, imam da jedem, imam da, ali jednostavno, troškovi su veliki. Kad dolazi iz jednog siromašnog grada, crkne, neće tako biti nečita. Tako je, bravo. To, taj trenutak mi kao pravimo se kao da neće doći, a svi znamo da hoće. A pritom, ne znam, roditelji ne rade, a ti treba da studiraš, treba da juriš, treba da snimaš ovim tempom kao da nas ono... Ali dobro, u principu za sad, eto, nekako izdržavamo, nadam se da će to u budućnosti nešto popraviti. A da znam kako i na koji način, ne znam. Ali eto. To i mi muku mučimo sa tim. Da, stvari, i vama ista situacija, da, šta vama priča. Srbi ne kapiraju, to sam pričao, čini se baš u vašoj emisiji, Srbi ne kapiraju da sve jedno plaćaju medije. Da, da li ih plaćaju direktno, poput RTS-a, ili ih plaćaju indirektno preko reklamiranja, dakle, znaš, Arijel, Krilca i sve ovo, je skuplje za tu reklamu koju on plaća. Pa ti kupuješ sutra Arijel i da znaš da si platio Pinku i svaki kila Arijela si platio dinar 2 ili 5. Mislim, da, nema, imaš iluziju nikakvu da postoji besplatan ručak, ono. Ma, tamo to je iluzija. Ali Srbi nisu naučili da plaćaju svoje medije. To je ono svoje medije. Kad kaže svoje medije, pogledao je 10 emisija, super su, 11 mu se nešto nije dopalo, sad si ga razočarao. to. Da, 10 je dobro, a što ova 11? Gde njega nađe, baš, pa jer nije dosta njega u drugim medijima. Pa ne znam zaista šta reći, ja pokušam zaista na sve te emisije i na sve te ljude, goste, sa kime god se... Dobro, ja studiram političke nauke, zaista, eto ja kažem, pratim ovaj, pomno, ovaj, svak... gledam zaista od N1 do Pinka i ne znam, i na internetu i one arhivske snimke i RTS, ovo što ima nešto malo i na nekim drugim i slušam, trudim se zaista da poslušam nešto i hvala Bogu tu je internet, pa ako ne stignem nešto mogu naknadno.
I zaista gledam onako objektivno, ne mora meni da se svidi, ne mogu ja slušam vaš radio da mi se vi lično ne sviđa to što pričate, ali jednostavno hoću da čujem šta misli jedan gospodin Milan Milenković, hoću da čujem šta misli jedan Jugoslav Ćosić, hoću da čujem šta misli Olja Bećković. Hoću da čujem i da, ok, ja ću to primiti k znanju, da ću ja poverovati u to, da ću ja toj opciji prići, to je sad na svakom pojedinačno da odluči. Ali neću reći, ne znam, enoga tamo gospodin Milenković, sad ne znam, da ga opsujem ili... Ne, ok, svako ima pravo na svoje mišljenje i to je zaista neka sloboda za koju se svi borimo i koju ne želimo, ne damo nikom da nam uskrati. Tako da treba i njima dati. Ne može sloboda biti opet parcijalna. Deo istine se nalazi kod svih, samo što to nije vidljivo. Nama se čini, svako ima tu taj bag u glavi da misli da je on gospodar svih odgovora i svake istine. U stvari, kad me pitaju ko laže na srpskoj političkoj sceni, kažem svi lažu u vezi sebe, a svi govore istinu u vezi drugih. Tako da istina, zaista, kad ono je opljuno onoga, ti si meni dužan pare, dao sam ti pare, ja veram da on govori istinu, kad govori o drugome. Kad govori o sebi, ja sam pošten, ja sam ovaj, tad mu ne verujem. Dakle, deo istine se nalazi kod svakoga, samo je pitanje. A što se tiče, evo, Ljilja, moja drugarica iz Topole, koja je veći valjevac od valjevaca, ona ima odlično rešenje. Šta kaže? Kaže, pozdrav tebi i gostima, a kao rešenje savjetujem bogatu ženu. Ovo je odlično, da. Dokam još cena, dok ste mladi. Pa da, to bi bilo odlično, to bi samo znači, bogatu ženu i problem rešen. I onda kad vas ona istera, šta vam? Kad kaže, izlazi napolje. Ništa, kod druge bogate. Da, bome. Jer danas... A i bogati idu jedni za druge, mislim, okej, mislim, u kom smislu i bogat, ali materijalno, uglavnom, ja nisam još vidio, recimo, evo, ja sam mlad, okej, sad ja peti put kažem sam mlad, ali uglavnom, krećem se u tom nekom svojim, među svojim vršnjacima i to, i nisam još našao devojku koja ima novca, ne znam, čiji su roditelji bogati ili ona, eto, ima neko nastoje ili iz bilo kog razloga, a da je sa nekim ko baš i nema, nego obično nađe opet neko ko ima. I tako ima u pesmama, ono... Ima u pesmama, jel? Bogataš i sirota, znaš, ima u pesmama, da. U pesmama ima, a u životu se to viđa malo ređe. Skoro nikada. U životu para na paru ide, to je uvek bilo, a siroto na siroto. Sirota nek čita pesme. Nek čita pesme, to je tako. Jel imate još nekoga ko radi sami, ste vas dvojica sve? Nismo sve, imamo još jednog momka koji namontira snimke, koji eto, bavi se tim delom posla, kompjuterskim, ajde kako god, koji nam tu pomaže i on odrađuje ili radi također ovaj veliki deo posla i njemu, i ovom prilikom se njemu također zahvaljujemo. On je izložen kamerama i to, ali radi zaista veliki posao. Tako da, eto, nas trojica smo tu i mi gde stignemo, kako se snađemo, to je to. Tako da ono što vide gledalci, to je proizvod nas trojice. Ja vidim da ste mnoge, jeste razmišljali nekada, ajde sad pitam bez veze, ste razmišljali nekada da to ne bi moralo bude uvek u formi intervjua ili razgovora, da biste vi mogli napravite neku emisiju koja recimo nema gosta? Slušam, kako bi to izgledalo, ne razumem. Pa ja svaki dan, skoro svaki dan, vodim emisiju koja ima nema gosta. Znaš, šta hoću ti kažem, da ste razmišljali o tome da biste mogli bre da se uozbiljite, u smislu postanete stvarno neka, ja znam da treba malo moći, ali mislite li Milane da će meni Dešu neko da sluša i da gleda tamo? Ja sam siguran da hoće, vidim kakve su reakcije publike ovde, mislim da uopšte niste bezizgledni. Znači... Pa dobro, moguće, možda postoje nekog određenog perioda, zato kao, naravno, naša priča će se razvijati, ne želimo da stanemo samo, ostanemo u ovom formatu, u ovoj formi i da tako, što se kaže, pa dok ne crkne oprema, kako smo rekli. Ali naravno da ćemo se razvijati, kada pogledate naš YouTube kanal, kada pogledate prvih, ne znam, pet emisija i posljednjih pet emisija, zaista tu se vidi neka razlika, onaj ko želi objektivno da pogleda i da vidi, on će primetiti to. Tako da mi, kažem, imamo 60 i nešto emisija trenutno. Planiramo da se razvijamo, planiramo da tu neku priču proširimo, možda menjamo, ne znam, i enterijer studija, da menjamo tako neke stvari, koje detalje, koji ovo konkretno nije detalj, ali i detalje neke koje... Mislim, da li konceptualno mislite nešto menjati? Konceptualno, da, možda čak imamo, ali ajde da možda nije prilika sada najavljujem nešto, zato što je to sve na bazi ideje i priče, ne znam koliko će od toga se realizovati. Naravno, tu je novac ključan, ne možemo previše da se pomeramo ukoliko ne uložimo nešto, kažem, prihodi su nikakvi. Jedva pokrivamo neke troškove koje imamo sitne tako tu. Možda ćemo čak promeniti ne samo koncept, nego možda i pokrivamo neku novu emisiju koja će biti u drugačijem formatu i koja će se baviti drugim personama, ajde da kažem tako.
I ovaj, ali kažem, to je sve na bazi ideje. Za sad ovo kako nam ide radimo, guramo, čekamo se za sad da prođu izbori, onda ćemo malo opustiti narod i opšte emisije o političarima i to da odmore ljudi da dođu sebi. A onda ćemo već tamo krajem leta ili možda sredinom leta tražiti neke druge, nastavit ćemo s ovim sigurno šta radimo, a možda ćemo samo to proširiti. Tako da vidimo, a fali nam i ljudi, iskreno, zaista kad se sve to uzme u obzir, ne znam, od pozivanja gostiju, pa ne znam, pripreme našeg, pošto mi to sve montiramo, dok dođu ljudi, dok naša forma je dugačka, dok prođe sam intervju, recimo ako Teša vodi, ja sam tu nadgledan, mislim, ne može jednostavno on sam biti, videli ste vi. Kad se to završi, dok gost ode, dok mi to znam, mislim, oduzima zaista dosta vremena. I značilo bi nam kad bi imali još, recimo, jednog ili dvojicu ili jednu ili dve devojke, na primjer, zašto da ne, koje bi nam tu na neki način pomagale, zaista ima tu posla. Ali sad, ko je, realno, ko je lud da radi nešto i da gubi vreme za džabe, za džabe što se kaže. Tako da, uopšte to mene i ne iznenađuje što smo, eto, samo je dobro i dok se i mi ne raziđemo i ne posvađamo. To je dobro. Se desi, tako da srpska posla. Da ne čuje zlo što kaže. Bolje što ne stižu pare. Možda i bolje, upravo tako. Kako što stižu pare, koliki je moj deo i to. Jeste, šta, ono, ja, treba meni, treba ovo, tako da znam, to sad je dobro, kad stignemo ovo ima sve da pukne. Može se desi. U svakom slučaju vi to radite lepo, ja kažem, eto, u ovom našem nekom prostoru ne postoji više. Da li to zvao produkcijom, da li to zvao radijom, da li to zvao časopisom, ne postoji više od pet medija koji nečemu vrede. Dakle, možda postoji pet medija za koje ja znam da nisu ni počeo žal u Srbiji. Neki su prikriveni igrači, spavači, probudit će se jednog dana, otkriće svoju božansku prirodu. Znaš, ali za vas znam i znam za nas i znam za još par medija koji zaista nisu, i svi kubure sparava, niko ne može sa sti kintu, znaš, ono, nema love, i mi se mučimo i svi se muče, prosto izgleda to priroda, ali hoćeš da budeš nezaista novinar, onda si nezaista ne od para, mislim. baš tako. Nas su mnogi, opet, to je malo pre Teša u razgovoru pomenuo, zaista kogod je, dolazili su zanimljive ličnosti, evo, pozivam sve, dakle, da posjete kanal, da pogledaju, i malte ne svi, možda su neki zaboravili, pa zato nisu, su nas pitali, pa dobro, momci, ovako, mislimo, neko izokola, neko potpuno direktno, što ja možda i više cenim, pa odakle vama lova za to, pa jel vi radite za nekog, pa ovo, pa jeste vi nacionalisti, jeste vi neki, ne znam, liberali, jeste ovi, jeste oni, jeste neka smijunija, i sad dođete u neprijatnu situaciju, mislim, ja znam da su ljudi onako skeptični, nepoverljivi, svi su to, pa sigurno radite, znam, nemoguće da tek tako. I sad mi kako njima da objasnimo, ja sam čak, naravno mi objasnimo, kažemo, zaista nema, pa kao što vidite, mislim, onako, nek mi pronađe neku formulu po kojoj dokazuje da smo mi, ne znam, bilo čiji, pa nek mi kaže, evo ja ću reći u pravu si ili ne. Ali, kažem, proverite, evo, pogledajte, i ljudi onda shvate, ovi momci zaista nemaju nikoga ko stoji iza njih, mi nemamo nikakve reklame, eto, tu se prenosi na par portala, eto, mi smo na njima zahvalni, dobijemo koji pregled više zbog toga i to je to, zaista. I mi ne namećemo, ja sam rekao čak u jednom trenutku Teši, rekao, ajde Tešo, kažemo, radimo za nekog. Pa nas pita, radite za nekog, pa kažem, radimo za gospodina Milenkovića. Pa što, i sada im koje sljedeće pitanje, to mi interesuje, nismo došli do te faze gde, aha, radimo. Odričete. Jeste, I zaista, i mogu da pohvalim sve naše goste, zaista, koji su došli od, ne znam, predstavnika vlasti do predstavnika opozicije, patriotske, ne znam, neke liberalne, ove, one, neke nove, i tako dalje. Svi su zaista bili fini, kulturni, učtivi, razgovarali smo normalno, svako od njih privatno, politički se dopadao ili ne, nekome je bio onako fin, porazgovarali smo, mnogi od njih su i rekli, ako je potrebno nešto, ne znam, javite se, tu smo da pomognemo zaista, naravno, ja to i ne shvatam baš previše ozbiljno, ali nismo se nikom javljali, ali su bili onako fini, zaista je to neko druženje i pre i posle snimanja, a i za vreme snimanja prošlo u potpunom redu. Tako da, ako ništa, šta nam ovo pruža, naravno, materijalno ništa, ali ako ništa, neka nova poznanstva, neki razgovor, eto, s ljudima, da vidite da nisu baš svi onakvi kako ih gledate privatno, nisu zaista u nekom ovom neposrednom razgovoru, van kamere i tako dalje. Da su ljudi zaista neki dragi o kojima ste imali visoko mišljenje, sada možda i to nije tako ostalo, a o nekim drugim opet o kojima niste imali, su vas oduševili, ovako ljudi koji se šale, koji ne znam, potpuno direktno pričaju, ovako otvoreno, potpuno otvoreno pričaju o nekim stvarima koje ovako, kad ih pitate dok su uključene kamere, malo uvijaju, izvijaju, pa vidite da ipak neće da odgovore. Tako da, ne znam, to je za mene jedno novo iskustvo i ako ništa, bar zbog toga
treba biti zadovoljan. Ja svakom savjetujem, evo, teša pola sata. E, ja pola sata sam bio oca, imao sam poziv. Ma ne, čuti, tamo sam teo da jadi. Tamo sam teo, počnem pričati kako pola sata ne možeš doći do reči od njega. Da si sve vreme tu, ne možeš progovoriš, ne kvariš. Bog, da se ne brukam pred širom publikom. Pitan me, Marko je rekao, jel on pamti, ti si malo stariji od njega. Pitan me, rekao, pamti neko Valjevo, ono, bolje Valjevo od ovog danas. Vi ste nekako generacija deca tranzicije. Od prilike. Uopšte ne znate za ozbiljan sistem. Celog života živite u provizorijumu, ono, ovako ćemo drugo, ovako ćemo, ajmo sad malo ovamo, ajmo malo onamo. Jel uopšte imate neku zamisao kako izgleda stabilna zemlja, stabilna privreda, stabilni politički sistem? Jel uopšte imate predstavu kako to može izgleda? Ja mogu možda da nagađam što se kaže ili na osnovu onih priča koje sam čuo, a sad i te priče pitanje koliko, ili opet ljudi kad se sećaju nekih prošlih vremena, naročito ako su sada malo stariji, a tada bili u cvetu mladosti, čini mi se da malo i dodaju i malo, što se kaže, preuveličavaju. To ali sigurno zaista, ima. Ali, da, ali zaista što se tiče nekog čvrstog društva, ne znam, privrede, jake, bezbrižnosti te, što je u stvari ključna reč, ta bezbrižnost, dakle da ne razmišljate o nekim stvarima koje bi normalno danas trebale da se podrazumevaju, zaista ne znam. Čekaj, ti si, ko je? 94. godište. 94. godište, vi ste ono generacija koja je prva čvrsta hrana koju ste jedeš, bude makarone, to su bude one teške godine. Od prilike, zato smo ovakvi, da. Moja deca su... najviše tvoje godište, dvoje najstarije dece. I znam kako su teško vremena bilo u nekom trenutku, ali deca, vidim da i moje deca nemaju pojam uopšte u političkom sistemu, o bilo kakvoj stabilnosti, o bilo čemu ozbiljnom, o privredi. Ranije prolaziš Srbijom, prolaziš autoputem, vidiš na sve strane neki odžaci dime. Danas prolaziš ekološka Srbija, ništa ne radi. Onda ima nešto u Vršcu da radi još? A Vršac se drži dobro zato što šverc. Je, ba, ne samo šverc, slila se tu par od šverca 90-ih, a i najbitnija industrija u Vršcu, Hemofarm, nije propala. To je jedna od uspešnijih privatizacija i onda zato Vršac se drži, ali ostatak mesta tu se slažem definitivno. Znaš što je veliki problem kod ove mlađe generacije? Jedna ogromna apatija, znači bezidejnost. Ima puno energije, puno entuzijazma, ali nema nikakve ideje gde to da se usmeri. Neartikulisano, potpuno, to sve na sve strane. Sve strane, sve strane. Neujednostavno, ne znaju kako da artikulišu svoje ideje, razočarani su sve. Hoće bar slušaju kada se priča. Hoće bar slušaju kada se priča. Neki hoće, neki neće, ali problem u Srbiji je što je previše ljudi koji pričaju. U Srbiji na svakom čošku svako ti kaže, znaš da sam ja glavni u državi. Ja bi ovako, ovo bi ovako, ovo bi ovako. Tako da ljudi više ni ne svataju priče ozbiljno. Bio ispred Rakstora i ono brine mi ova situacija u Nagorno Karabahu. Ma da, to je pozvan, znaš. I onda zato više ni ne svataju ozbiljno. Čak i ako im dođe s pametnom pričom, čak i oni malo inteligentni, iskapirat će sve to, ali oguglali su. Jako su oguglali i ja mislim da smo mi zatpali u jedan taj nivo apatije da je potreban neki ogroman potres. Šok da se... terapija da se prizovemo pameti. Da se prizovemo pameti, tako da... Kaže, recite da Putin plaća. Pa ja bih volio da nas plaća, evo, pozivamo brata Putina da donira neke pare za naše javne. Cej, milion gore dole, nije važno. Mi primamo bilo kakvu donaciju. Nije da, bitno, da, nije moneta. Bitno sa čije strane. Sa čije strane, ne, nije bitno koliko moneta, koliko ima nek da, kao na svadbi. E, ljudi, Srbi, ako postoji narod na planeti koji veruje u besplatan ručak, to su Srbi. Da. Koji veruje Deda Mraza, ono, veruje da će sad iz blata da se neko pojavi u belom odelu i to. Srbi su vrlo politički naivni i zaista veruju i onda kad kažeš, što ti kažem, kažem evo, reći ćemo plaća nas, ne, John Smith nije važno, samo nas iđite s kičme, znaš ono, ko te plaća, ali ja sam za sebe čuo recimo do sada da sam gej, iako imam četvoro dece, onda sam čuo za sebe da sam rumunski špijun koji je svrgavao Čaušeskua, da sam odigrao ključnu ulogu u svrgavanju Čaušeskua. Čuo sam za sebe da sam Vučićev plaćenik, čuo sam za sebe da sam dverenski plaćenik. Ne znam, valjda ima još toga, ne mogu sad pobrojim. Svašta sam čuo za sebe, nisam čuo da sam recimo, ne znam, pepeljuga, to još nisam čuo. Biće i toga. Morate, budete spremni, budete tvrdi i da se nikada ne pokoravate. Znaš ono, najđe loš komentar neko. Da, to, to je normalna stvar. Sa tim se živi, teško je sve tu ugoditi. Naravno. Kao ono je otec i sin što su išli s konjem, si znaš što upriča. Da, s magarcem. S magarcem, sve to je nemoguće ugoditi. Ma, ti pišeš svoju priču i to je to. I nemoj da imaš bivše ženske ko teša, to odlači energiju strašno. Odlači energiju strašno, naravno se da ih još uvijek voliš. Evo preko radija dobijamo novu dimenziju sad u emisiji. Ne slušam nas, hvala Bogu. Tvoja žena ne zna da imaš devojku. To su već komplikovani odnosi, nećemo toliko zalazimo u privatnost.
Nema vremena, šta se kaže, bit će ih. I sad da vas pitam, i kraj tu. Hajde, Marko je mlad. On još i može. Tu je 27, 8 godina. Ili bre, kada vi mislite se ženiti u vašoj generaciji? Kada je to neko normalno vreme za ženitbu tamo? Ja bi se ženio sad već, evo, ja sam teo da se ženim letos, ali propalo. Možda ću ove godine probati opet. Ja sam da se omladina rano ženi sa 21, 22, da prave decu, da se obnavlja Srbija. Ne sviđa se meni ta varijanta koju zapad promoviše ono braku iz 35, 40. Šta će ti to mislim? Da. Realno treba ljudi da se žene dok su mladi, tako da ja definitivno. Ja slušam te koji imaju po 40 godina i znaš, ono sad kao u fazonu su ovaj, kao pa živeli smo, kao šta ste živeli. Objasnite mi šta je taj život bio. Jednom godišnje na kredit odeš negde u inostranstvo ili na more, između toga stalno suze, što me ne ženi, što se, znaš, ono frka. Što je potpuno promašena priča, najlakše ti je suzmeš mlad. I teraj, brate, kako ti bude. Pa šta bude, da. Dok ma još... da, ja sam za tu varijantu. Čim počneš da razmišljaš, da, to ono je. Već nije dobro. Mlad čovjek, mlad se ženi zato što ne zna mnogo u muško-ženskom odnosu. Što više zna, sve manje želi da bude da, u tome. Da, kako vreme da to plaći. Tako ide, kaže, ajde, priznaj, ti si Aleksandrin plaćenik i to jako plaćen, kaže Ljilja za moju ženu Aleksandru. Ne, ja sam njen poslušnik. Nisam plaćenik, ali sam poslušnik. Jer to tako ide. Da, tako Srbi grešni, oni žene bio jedinu sam odbrani, mi smo tako naravno. Dobro, žene su opasne, uzme ono oklagiju, to moraš da se odbraniš, malo aperkat, kroše i park. Opasna priča. Moje iskustvo pokazuje, muškarci imaju samo jedan argument u svađi sa ženom. Koji? Kvaka. Kvaka? Odmah za vrata. Čim počne svađa, odmah se vrata iza vrata i beži. Ne, ne beži svađa. Prisutan dok svađa traje. Dobro, to jeste tačno. Nema, niko ženu nije nadgovorio od toga, nema, ta posla nema ništa. Tako je. Recite mi, pitao sam, Mark, evo sad pitam i tebe, nisi bio prisutan, pitam i tebe, vi planirate neki drugačiji format ili malo, znam da ove nema, mislim, znam da, ali nešto možete da uradite i bez para, znači, neki live show, neku ovako, talk emisiju, onako, kao ja. Pa, imamo u planu kako se zove, a ako uspemo da dobijemo neki dogovor sa lokalnim televizijama, onda ćemo morati malo da prilagodimo format TV formatu. Za sada, pošto emitujemo na YouTube-u, to je prilagođeno YouTube formatu. YouTube format znači sedimo i ti cepamo i ono... A, Bože i sam, ono sediš tu i... Od kulina bana, ono, naš, sve vrtimo, ono, baš nas briga za vreme, za to. A dok ipak kad si na TV-u, imaš ograničenja koliko ti treba emisija, koliko ovo, moraš ovo da pogriš. Manje je slobodan format. Ali i tu može da se odradi profesionalnu stvar, tako da spremni smo i za to ako dođe vreme. Dobro, vidim, oprema vam ime šovita, ono, dobri fotoaparati, kineska rasveta, znaš, malo... srpska priča potpuno, ono, i isto to zravaće, kupiš Mercedes, tigrove gume, staviš na njega, znaš, nema veze, te... Nema veze, bitno je se guri. Od prilike, važno je da rasi za sad, da. Dobro, dobro, lepo vam ide, evo, meni je drago da ste bili danas sa mnom ovde... Je, meni je krivo što, nažalost, nisam mogao da duže budem... Što sam imao ovaj prekid, ja se izvinjavam gledalcima, ovim slušalcima. Ja, potpuno stvarno, privatno neki poziv imao nešto, pa morao da pričam i tako. Se ubeđuješ tu, ono. Ma ja, znaš kako to funkcioniše. Ženio se koliko? Ne priča ništa. Ne, ništa. To je vojna tajna. Vojna tajna. Izuješ, odreš. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili danas sam ovde. Nadam se će biti prilike da se opet vidimo. Jer ovo, pre ili kasnije će neka vrsta ukrupnjavanja medijske scene morati se desiti u Srbiji. Ako se neće večito dobijenje packi od velikih medija. Jer oni su veliki samo, znaš, na parama, a veličina može se postigne drugačije. Nije sve, delom jeste u parama, ali ipak nije sve u tome. Znaš. Slažem se. Sve najveće što je napravljeno u Srbiji kroz istoriju, napravljeno je sa malim ili nikakvim parama. Da. Svaka budala zna se 10 miliona evra napravi televiziju, a pravi ti nešto sa malom kintom, znaš. Ono, kažeš ljudima koliko sve košta, ne bi verovali. Otprilike, ali zaista, zašto da ne, treba o tome razmišljati, to je sigurno ideja koja u jednom trenutku u budućnosti mora se ostvariti, tako da, odlično, to je odlično. Stagnacija je opasna, uđeš u manir, ti sad možeš da vrtiš jedan format, da on bude uvek isto kvaliteta, ali u doživljaju publike to postaje monotono. Tako je, ako to ne ide na polje, ide na gore, da. Da, pre ili kasnije dođe do jednog zasićenja. Ovaj, pa ti, ja ti kažem, ti si jedan od najboljih voditelja koji sam ja vidio. Pa hvala, previše me hvali, stvarno hvala, Milane, meni jako znači da čujem to od tebe. Nisam ja vidio Marka kako izgleda, kao voditelj. Dobar je, vodio je par emisija, vodit će još, tako da mogu to da vide isto naši... Jeste zmišljali malo ono bacate tarot i ovo u emisiji? Hoćemo, razmišljamo, dovedemo Milana tarota, možda tipa dovedemo kombinaciju Miran tarot i ova Maja Nikolić, evo sad ulazi u politiku, evo je na nekim billboardima, pa malo... Duel Milan Tarot, Maja Nikolić. Pa može posle operacije stane na billboard? Pa
Pa može, ima širok i ovo velik, ima prostora. Pisar je možda izlazi u fetonu, ne. Ne znam, u svakom slučaju, ovaj, ako budete nešto ono kao crna magija, to zovite meni, meni treba neka kinta, pa ono, gledam. Mi ćemo kad tad morati da pređemo u tarot, bacanje vrazbine i to je od ovoga vođenja misli. Gledaj, svoju, svoju, ono, kao, decu će da imaš, muza će, nema, znaš. Nešto pričaš, nema veze, kaže Ljilja, ljubav je način, ulepša ste mi dan. Mićo kaže, jedna savremena basna, beži zec Andreje pred kobrama i naleti na dabra malog. Be, dabre, idu kobre, kobre, dabre. I moja drugarica Mica kaže, pomaže Bog, hvala što si ugostio ove mlade ljude, puni su optimizma i odmah se i kod nas budi taj isti. Ima nas još, hvala Bogu, pozdrav. Pozdrav. Ljilja kaže da se ljubav je način da se nešto uradi. E, sad, to je neki citat od Mirjam, ja ne znam šta je ovo. Ljubav i to. Pa sve jedno je lepo. Da. Momci, hvala još jednom. Hvala, hvala. Hvala. Prilike se vidimo, ostanite našim talasima, uskoro će u studiju ući koleginica Olivera Manojlović i Štrbac, ja mislim da je danas, jel tako? Mislim da je, da li Dejan Mirović dolazi ili ko, nisam siguran. Ne, neko drugi. Ajde, nema veze, u svakom slučaju Olivera Manojlović i Štrbac. E, ja sam sutra sa vama, ponovo od 11 časova, želim vam prijatno popodne.